Imala sam tešku operaciju oba ručna zgloba, ali desnog pogotovo, gde sam pokidala i hrskavicu i ligament i sekli su mi kost. Novak onako iz najbolje namere, on je onako dao im je šansu i to, ali mislim da ti ljudi nisu to vratili svojim nekim angažmanom. Kad bi meni neko dao šansu, mislim ja bi ginula za to. A to je onako bilo, znaš, fancy, šetkam se s fasciklom kao, znaš. Ja radim kod Nole. Ja radim kod Nole, to je bila ta priča. Praktično si za malo dobila Serenu. Pa, ne mora da znači, naravno, ali Da, posle bilo i dramih neki, mislim. Bilo je, da, bilo je svega. To kod nas ne postoji, mislim, ljudi ne znaju da upale kompjuter. Mislim, ja sam se pokupila, izašla i to je to. Bez reči. Znači, to je bukvalno bilo, mislim, sramota. Od kad je država ušla u otvoreni sukob sa Novakom, koji je sad u izgnanstvu iz sopstvene države, bukvalno, gde je preselio i turnir i sve, od toga nema ništa više. I tu je nastala moja propast. Znači, kada... To je jedan od posljednjih puta da smo našu gošću javno čuli ili videli, ali to je jedan od najboljih oproštaja od tenisa koje sam pročitao u životu, pa samo hoću jedan pasus da pročitam. Prvo poglavlje mog profesionalnog života ispisalo je posljednju stranicu. Odluka je bila teška, poplučana suzama, dugim sastavljanjem mozaika koji je nakon mnogih teza za i teza protiv ipak doveo do reči koje sadrže toliko emocija, koja slama, ali koja označava kraj, da nakon nje dolazi novo poglavlje. Da, kraj. Kao i svaki kraj nečega što se rano završi, što je moglo i imalo razloga da traje, da dostigne nivoje za koje je bilo štofa, jeste bolan, ali život ide i mora da ide dalje. Bojana Jovanovski. Hvala na ovako lepoj najavi. Evo, naježila sam se stvarno, baš se prisjećam tog perioda i pisanja te poruke, tako da... Prošlo je 7 godina punih od tad. Vas nismo čuli nigde. Nismo videli nigde. Zato hvala što ste ovdje. Da, hvala vama što ste me pozvali. Stvarno mi je zadovoljstvo da gostujem kod vas. Pa ja sam iskreno, kada sam završila karijeru, jako brzo zatrudnela i onda je nekako moj život totalno otišao u nekom drugom pravcu. Prosto porodica je onako postala prioritet. Onda sam u nekom trenutku, možda posle 2 godine, sam dobila posao u Švajcarskoj, u njihovom savezu, u njihovom nacionalnom centru. Tako da sam se onako malo sklonila iz Srbije, kako ja kažem, tako da nisam baš bila u toku ni sa nekim dešavanjima ovde. Nisam imala ni vremena nešto mnogo da pratim i da, eto, prosto jedan onako anonimniji život sam i htjela da vodim, pošto mi nekako to ide više uz moj karakter i to mi više prija. Pa da, to je baš ovo pitanje koje je Peca Popović postavio, to je Pera Popović Spin. Rekao sam vam i pre emisije, ali gde i šta radi Bojana Jovanovski? Ja sam se totalno povukla onako i na mrežama, objavim tako poneku porodičnu fotografiju, ali nisam uopšte nešto pretarano aktivna. Nekako tamo sam više onako posvećena, naravno, poslu koji je bio celodnevan i nije uopšte bio lagan. Tu je bilo jako puno obaveza, a onda na kraju dana opet deci. Tako da nije mi ostalo ni nešto mnogo vremena. Prosto, eto, dosta smo išli u prirodu, obilazili, tamo sam naučila da skijam. Znači, skroz jedan onako drugačiji život. Ja bih se vratio na taj period pre 7 godina i ovu emotivnu poruku. Kako sada gledaš na prekid karijere sa 27? To ti si se zvanično penzionisala malo kasnije, ali tada je poslednji meč bio. Ja mislim da je bilo malo ranije. Odnosno, ja sam sa 23 već imala 4 operacije, tako da u suštini nakon toga, posle 2 godine sam kao krenula da se vraćam. Imala sam taj zamrznuti rang. Čak i njega nisam do kraja iskoristila. Znači, kada sam donela odluku, baš sam htjela da presečem i da se ne bih predomislila, jer je odluka morala da se donese. Prosto moje telo više apsolutno nije moglo da izdrži profesionalni tenis. Tako da, jako teška odluka, ali ja mislim da je morala da se donese, jer to je baš bilo mučenje u jednom trenutku. Onako, ja sam baš bila nesrećna. Nije više bio tenis, ja sam bila samo po fiziocentrima i satima na terapijama.
i tako dalje. I onda sam se prosto zabrinula, mislim, sutra neću moći ono dete da podignem, baš sam bila loša. I mislim da nikad se nisam pokajala, nikad nisam probala da se vratim posle toga. Znači, prosto sam znala da je to bio kraj kada je bio. Kada sam donela tu odluku, nekako sam to osjetila da mora. A misliš što si mogla, mislim, na kraju kad se pogleda sve, 3 VTA titule, 32. mesto u singlu, Fed Cup reprezentacija, ono finale 2012. bila si deo. Još razni uspesi, da ne nabrajamo sve, ali to su ovako neki najveći. Jel, kad pogledaš to sve si u fazonu, ovo je bilo kao baš dobro ili kao pa mogla sam i malo? Pa ja iskreno ni tad nisam bila zadovoljna. Mislim, ja sam uvek mislila da može više. Ja sam ono prosto igrala da budem najbolja na svetu. Mislim, ja sam imala, to je bio neki moj cilj. Znači, 32. meni to bilo kao okej, ono, kao nije loše, kao idemo dalje. Ali tek sada, ono, posle 7 godina ja shvatam, ono, pogotovo još kao kad radim kao trener, shvatam koliko je prvo teško, mislim, da se taj rezultat napravi. Ono, kad radiš s nekim, koliko je to truda, rada i tako dalje, pa kao, mislim, osvoji 15.000, kao super je, ono, mislim, biti 32. na svetu. Pritom ja sam to do 23. godine, znači svi moji rezultati su bili do 23. Da kažemo, do 22. možda, jer i to već 23. je bila mučenje, to sam igrala, eto, čisto kao da ne propustim turnir, ali polupovređena. Tako da svakako da sam mogla bolje i da sam imala šanse za mnogo bolje, ali prosto telo mi nije izdržalo. Jednostavno, došla sam da nisam mogla da saniram povrede. Mislim, imala sam tešku operaciju oba ručnog zgloba, ali desnog pogotovo, gde sam pokidala i hrskavicu i ligament i sekli su mi kost. Znači, to je bilo nije mogla artroskopski čas da se uradi, nego je moralo da se skroz otvara, da se pravi rez, gde sam bila u gipsu prvo dugo, pa onda ona longeta. Mislim, to je bilo surovo. Onda nakon toga rame 2 puta, jer isto iz tih nekih kompenzacija gde sam ja igrala tako povređena i onda sam prosto samo nadovezivala povredu za povredom. Gde više nije bilo kraja tome, mislim. A kako, je li promenila nešto sada možda se vratiš? Jel bi uzela posle, ne znam, prvih ozbiljnih povreda, uzmeš godinu da se sve ne oporavi? Ili onda previše telo odvikneš od... Ne znam, mislim, to su jako teške odluke. Možda uzmeš godinu dana pa opet da budeš na istom. Možda bih oporavak bolje radila u smislu, ali ne, posljednje godine to je već bilo uništeno. Znači možda 5 godina pre toga, da sam vodila fizija sa mnom, da sam radila možda te neke vežbe zaštite, jer sam ja imala dosta disbalansa, jer sam dosta radila stvari sama na turniru, u smislu te kondicije, gde sam ja kao, ne znam, ojačam kvadriceps, bude 5 puta jači od, ne znam, gluteusa ili tako disbalans i prednje rame mi bude, jer ja kao radim, mislim, kao ja vidim neku vežbu na YouTube-u i kao ajmo, kao 5 serija, ja sam sama sebi bila trener i tu je nastala moja propast. Znači, kada sam to počela, ja onako nemam meru, znači ja sam ja sam stvarno bila radnik i ja odem u teretanu po 2 sata, mislim, radim i šta treba i šta ne treba. Znaš, samo da se radi, kao samo da se ojača, da to... I tu sam napravila stvarno, tu su bili disbalansi i onda samo je pucalo telo. Mislim, bolje da je bilo da je bilo slabo svuda nego što sam to radila, da je bilo na jednim mestima prejako, a na drugim mestima preslabo. I onda su samo te stvari koje su bile preslabe, one su samo pucale. Rame, recimo, mislim, imala sam tu rupturu supraspinatusa i leziju nerva. Znači, nerv nije skroz bio pukao, ali su ta vlakna delom otišla. I mislim, to su bile 2 ozbiljne operacije. I to je baš bilo zato što mi je to prednje rame bilo, pa ne znam, recimo 5 puta jače od tog zadnjeg. I onda ovako su mi bila ramena ka napred i onda se to istezalo dok nije na servisu u jednom trenutku. I tako je bilo dosta tih nekih primjera. Kažem, sada sam se regenerisala skroz, mogu da kažem. Mislim, od kad radim taj trenerski posao, gde isto onako dosta igram sa igračima, znači nije da nikad nisam imala ni jedan problem, ali je trebalo, godine su trebale da se prosto to nekako da dođe na svoje i te operacije koje sam imala isto da nekako, da se to sve slegne, jer mislim nije bilo dovoljno posle takve operacije se vratiš opet posle godinu dana, kao ti nešto ideš na te terapije, kao ćeš da ubrzaš, ali prosto telo ima neki svoj proces
ozdravljenja, tako da, znaš. A zbog čega ste birali da sami radite vežbe i tako dalje, da nemate kondicionog fizija? Mislila sam da mogu bolje od kondicionog. Ja sam jedno vrijeme, imala sam par godina da sam vodila kondicionog. Međutim, kao mogu ja to i sam. Problem je što kada su sa mnom radili te vežbe zaštite, sve to što se sa mnom radilo, kao ako se ja ne umorim, ako je to kao neka lagana i smorna vežba, kao da nije trening, znaš. I onda nisam shvatala ozbiljnost toga da, na primjer, sat i pola sata radiš neke vežbe za zglob. Znaš, meni je bilo kao ono trčanje, ajmo teretana, da se to jako radi, da kao ovo nešto, kao šta će mi to, mislim, gubljenje vremena, kao radim pola sata i kao ništa se nisam, znaš, to je bio problem kod mene što ja uopšte nisam imala svijest o tome. Ne znam, istezanje i tako. Generalno oporavak, mislim, masaže, ništa ja to nisam nešto previše praktikovala. Samo onako kad mi baš nešto, sam upaljena, pa kao ajde. Mislim, baš kad dođe već da ne možeš da izdržiš, pa... Ali generalno taj oporavak celokupan, s obzirom koliko sam trenirala sam jako puno i tenis je morao da bude na mnogo većem nivou, mnogo pametnije, profesionalnije. Jasno, ja kažem, na kraju sam ja samu sebe, onako, iz najbolje namere, iz najboljih želja, mislim da sam onako doprinela jednom sunovratu, u smislu ubrzanom, u još bržim, da se te povrede prodube i isto tako, možda dosta sam često igrala pod bolovima, znači povreda, ja ne pauziram ili pauziram malo, pa kao idem tako na turnir, pa tamo se ta povreda još pogorša. Eto, sve to onako zajedno je doprinelo tome da... I mislim, još onako malo genetski krhko telo, prosto sklono picanju. Da, to je samo ubrzalo još dodatno. Jeste, znači onako generalno uvek kada sam išla na pripreme cilj je bio kao ajde da dobijemo 1 kilogram u mišićima. Mislim, ja odem, uradim, znači radim onu teretanu, jako teško mi se mišić lepio, znači imam tu vretenastu građu i onda nije imalo šta da me štiti. Pucam zato što prosto i brzo mi opadala snaga. Znaš, nešto malo što napravim tu bazu na pripremama gde kao jače radim teretanu, ja onda ne radim 2 turnira, kao turnir, pa kao neću da radim. Ja kao neki početnik, mislim, ne mogu. Brzo sam gubila, jako sam sporo dobijala i prosto su mišići zaštita jako velika. Ne kažem da sad treba da se nabilduješ, ali mislim da svi ti koji su jači prosto imaju manje povreda iz tog razloga zato što ih taj mišić štiti. Logično. Logično, mislim... Prosto je tako. Meni to je bilo isto slabija tačka. Ja sam recimo izdržljivost jako brzo dizala. Mogla sam da trčim da generalno i brzinu i refleks. To sam sve prirodno imala dobro i tu sam brzo napredovala i to mi onako malo uradim. To je super. Ali snagu, to... Evo ja kažem sad kad sam završila sa karijerom, možda sam da kažem najjača ikada. Idem u teretanu, ozbiljno, samo teretanu radim. Znači ne radim niti trčanja, niti biciklu, niti... Znači samo, i evo došla sam do toga, da ne znam, recimo mogu da uradim 10 zgibova, što nikad, znači jedan, verujem mi u cijeloj svojoj karijeri, nisam mogla nikad jedan da uradim. Znači, ali to je rad godinu dana, ja mislim da 6 puta nedeljno idem u teretanu. I to mi je bio cilj da onako da prosto napravim i sebi ovako van tenisa, da imam, da osjetim tu jačinu, snagu, da mogu da podignem nešto teže, da smanjim te povrede i stvarno mi je jako puno prijelo. To mi je na kraju možda da sam uspela tada da na kraju karijere da napravim to, da onako izdvojim vreme samo za to da radim teretanu jače i tako dalje, da bi mi to možda malo te povrede smanjilo. Ali eto sad, mislim... Svi smo mi u fazonu da nam je pamet sad, ova sadašnja pred 10 godina. Da, ne možeš prosto te kad prođeš nešto, onda znaš gde si grešio i šta bi moglo bolje. A ima li posljedica sad tih povreda ili ste... Pa za sada, mislim, ja sad ne znam kako bi bilo da se ja sad vratim pa opet krenem profesionalno da treniram 4 sata i da igram turnire. Moguće da bi se to vratilo sve na staro. Ne znam jer ja nisam u tom režimu bila nikad posle toga. Ali u tom nekom trenerskom smislu gde ja igram i to sa dobrim igračima, znači igram na visokom nivou i tako dalje, nikad me nije ništa zabolelo. Ali vodim računa, kažem sada, vodim zdrav život
idem u teretanu svakodnevno, vodim dobro računa i o ishrani i tako dalje. Ne sad ne znam nija koliko preterano i nešto da sam iz krajnosti u krajnost, ali trudimo se generalno da živimo zdravo. Pa da, pitam zato što mnogi vrhunski sportisti kad završe karijeru kaže da mu je mnogo teško, na primjer, ujutro da ustane iz kreveta jer je povređivao kolena i tako dalje. Samo zbog toga. Pa ja zato kažem, ja sam zato i htjela da prekinem to na vreme, jer ja baš smatram da imaš i prosto drugi deo života koji treba da živiš normalno, a ne sada da bih možda neki svoj rang, mislim, to je stvarno sa tim povredama bilo nemoguće ni da dosegnem to ponovo 32. Mislim, a ni to me nije zadovoljilo. A ja bi morala, recimo, i za top 100, ja bi morala skroz da uništim svoje telo, da recimo da se pokidam, da eventualno opet se možda vratim u top 100 sa raznim opet nekim da vodim fizija svaki turnir, mislim, meni to nije bilo uopšte opcija. Prosto zato što nije mi život samo tenis, nije mi ni tad bio, niti sad. Imam i milion nekih drugih interesovanja i dok mi je bilo zadovoljstvo to da igram i dok sam mogla da ga igram na normalan način, da mislim, odem i da treniram normalno i da igram meč, nebitno da li izgubim ili pobedim, ali da znam da sam mogla maksimalno da treniram pre toga, to je bilo okej. Onda već kada je postalo mučenje u smislu, ne znam, ja kao hoću 3 turnira da igram, odem na prvi, onda otkažem naredna 2, ne mogu da serviram. I onda tako tih kazni sam platila, ne znam ja koliko posljednjih tih godinu dana što sam igrala, jer sam otkazala milion turnira. To mi je već postalo, mislim, ili odem tako, ne serviram 2 nedelje pred turnir, pa kao idem, kao čuvam rame, onda odem tamo napravim 15 duplih na meču. Mislim, mučenje prosto, ne vez da me neko pobedi, da sam ja se spremila, da ja mogu da igram normalno, nego ja dođem, ne mogu da igram sa nekim top 100, mislim, bez servisa, bez forehenda na visokim loptama, da ne mogu da udarim, ili da nisam trenirala dovoljno pre toga. Prosto, eto, to je nekako. Ajde da pređemo na neke lepše teme. Bukvalno to. Bilo je lepih uspomena. Jeste, ne, iz tenisa, koje bi neke izdvojila u tom dijelu karijere? Ne znam, 3 osvojene te VTA titule, svaka nekako ima svoju draž. 4. kola Australian Opena. Tu sam imala šanse i za četvrtfinale, onako bio je baš... Sloane Stephens. Jeste, i Sloane Stephens je posle dobila Serenu, onako, to je bilo... Baš je onako bio dobar meč. Praktično si malo dobila Serenu. Pa, ne mora da znači, naravno, ali svakako da bi dobila jako veliko samopouzdanje da sam dobila taj meč i sigurno, mislim, sigurno bi bio dobar meč sa Serenom, onako... Taj meč sa Stephens, jedino što sebi zameram je onako ušla sam stegnuto, uplašeno, bila mi onako velika stvar. I onda taj prvi set kao da nisam igrala, znači ne znam, izgubila sam, ja mislim da nisam prebacila servisno polje. Kad sam gledala dubinu svojih lopti, to je bilo sve nešto na pola, gurkanje, tačno se vidi da uopšte nisam pustila ruku nijednom. Onda drugi set je bio totalno kao... Krenula sam da igram, opustila sam se, videla sam da prosto nemam šta da izgubim ako ovako nastavim. I treći set je onako i ona i ja smo igrale dobro i nešto sam izgubila tipa 8-6 u trećem, nešto tako je bilo, ili 7-5. Bilo je, ali sve je bilo game i tako dalje. I to mi je onako možda bio jedan od najtežih poraza. Baš mi je bilo teško jer mislim to je bio Grand Slam, bila je šansa onako baš velika i bio je baš blizu meču. Mislim da je moglo i ovako onako da se okrene. I mislim da sam mogla hrabrije da uđem. Prosto sada da mogu, to bi bilo, mislim, sigurno bi hrabrije, ali eto, prosto nekad u tim nekim trenucima, znaš, ne kontrolišeš se, eto. Tako da to, svako VTA, mislim, to... Dobro, daj jednu lepu uspomenu, da nema loše. Ko je najbolji meč koji si odigrala u životu? Da kažeš, zadovoljna sam skoro svime što sam uradila. Bilo to četvrtfinale, finale... Pa ja sam bila zadovoljna i s tim mečom kad sam izgubila, samo što mislim, bilo mi žao. Odigrala sam odličan meč protiv Jelene Janković kad sam je pobedila u Pekingu. To je bio, mislim, veliki turnir, bitan turnir i meni je bilo onako... Bila mi je velika pobjeda. Znači, tu sam igrala od početka do kraja. Pre toga sam 2 puta izgubila od nje, isto su onako bili... Igrala sam dobro, ali nekako nisam verovala da mogu da pobedim i tu neko sam prelomila i ceo meč je bio fenomenalan. To mogu da izdvojim isto kao dobro. Recimo ovaj turnir u Sidneju,
Tu sam igrala polufinale, tu sam izgubila od Lina. Znači, tu sam dobila 3 igračice iz top 10. Iz kvalifikacija sam igrala. To je uvijek jak turnir zato što je pre Australian Opena i svi igraju kao pripremni turnir. Penetu sam dobila. Ne mogu više ni da se setim. Davno je bilo. Uglavnom znam da je bilo 3 iz top 10 i da sam onako igrala ludački. I to sa Lina je bilo. Ona je to posle osvojila, dobila je Clijsters u finalu. To sam isto izgubila, ali bio je top meč. Mislim, imam stvarno dobrih rezultata i sve sam jako mlada. Mislim, ja sam, ne znam, bila najmlađa u to vreme u top 100 sa recimo 17. Tad, u tom trenutku. Ti si bila Mira Andrejeva, što je sad ono? Tako da sve moji rezultati su bili do 23. da kažem i mlada sam i prestala. Tako da, ko zna da su se neke stvari drugačije odvijale i da je barem jedna godina bila da sam ja onako zdrava. Da sam bila zdrava cijelu godinu i da prosto kada sam bila u tom nekom samopouzdanju da sam nastavila prosto da me nije neka povreda. Uvek je bilo tako nešto kada recimo tu u Australiju kad sam dobro igrala, posle toga sam diskus herniju dobila, ukočila sam se i sve tako nekako su bili prekidi ti. Nekako nisam nastavila kad je taj moment bio da kao odigram još par turnira, da na to neko samopouzdanje prođem, nego je sve tako nešto bilo. Moglo je da bude mnogo bolje, ali ja kažem, ja sam zadovoljna. Mislim, pogotovo sada kada se vratim vreme, bilo je odlično. Da. Pa da, ti kad pričaš to do 22. 23. Do 23. godine si sve ostvarila, mi sada kad gledamo nekog tenisarku, ti kažeš, aha, dobro, pa ima samo 22-3 godine, polako, tek treba da uđe. Sad su za Sinera rekli njegovi treneri kao, pa dobro, polako, on tek sa 29-30 očekujemo da on igra svoj najbolji tenis, kao ti si. 7 godina bi imala još da dođeš do tog što neki stručnjaci očekuju. Da, i mislim da nekima zrelost mnogo doprinese, mislim, evo ja gledam, mislim, dobro, ajde sada je previše, ali recimo ti sa 29-30, znaš ti koliko ti samo tim nekim mentalnim sazrevanjem možeš pametnije da igraš i tako dalje, nego neko sa 22, mislim, ja tad sa 22, to je mozak, mislim, totalno nije mi radio ni približno, znači ni ti dubinu, tako da svakako bi neke stvari sebe isforsirala mnogo bolje, mnogo više sada sa nekim znanjem i tako dalje nego što je to tada. Tako da zrelost mnogo doprinosi, ali ja nisam imala prilike da dođem do toga. Pa imamo i Novaka koji je 2011. kao, pod znacima navoda klinac, igrao brutalan tenis i šamarovu lopticu, ali ti kad pogledaš kako on igrao, ajde 2023. koji ima podjednak uspešna sezona, to su dva nisu suprotna igrača, ali dosta različite igrača. Samo zato što je on sa 30 kusur igrao mnogo drugačije, raznovrsnije. Da. Jeste, pa drugačiji stil je, praktično sazreo je, da, nije igrao toliko agresivno, ali je pametnije, mislim, prosto sigurno. Imaš i više iskustva, znaš šta treba, šta ne treba, šta već si nešto još dodatno prošao, tako da definitivno da. Da. Hoćemo na segment neki? Ajde, možemo na pitalicu. Imamo neke segmente, sve komentare smo izbacili, to sam donao sam tu odluku. Da, nećemo više to koristiti. Imamo pitalicu, to je Sobi ima zagonetnu ličnost i daje nam hintove i ja protiv gosta, konkretno sada tebe, pogađamo. To je prvo, poslije ćemo još par komada. To je tenisarka neka je? Tenisarka. 8. je po zaradi u istoriji tenisa samo od turnira. Osaka. Lupite. Voznjacki. Ne. Čekaj, ja da lupim nešto. Ajde, lupi. Azarenka. Ne. Ali kaže, prva igrač... Šarapova. Ne, ono ima više. Ajde, ajde. Prva igračica rođenih 90-ih koja je osvojila Grand Slam. Rođena 90-ih? Prva rođena 90-ih koja je osvojila Grand Slam. Kvito? Jeste, Kvito. Jeste. Mislio sam da će biti teže to, ali da. Druga na svetu, ima 6 Fed kupa. Kako ti Kvitova odmah pada na pamet? Pa zato što odmah sam godišta, mislim, može bude Azarenka, Kvitova, nego sam pre mislila da je neko iz ovih država većih, zato što... Zbog zarade? Zbog zarade, da. Ali dugo je igrala. Da, to je. Ove godine završila. Da. I ima 2 Wimbledona i to. Ti si igrala nekad sa Kvitovom?
Jesam, izgubila sam, ona mi je nekako bila, nije mi ležala. Levoruka, onako baš dobar servis, dobar return i onako... Generalno nisam volila da igram protiv igrača koji imaju dobar servis, zato što je onda meni bio pritisak da držim servis i to mi onako nije prijalo. Pogotovo protiv tih igrača koji mi uđu na return pa prave tu pritisak i tako dalje, onda sam forsirala uvek taj drugi servis kao ajde jače i onda se tu onako malo pogubim. Tako da nije mi ležala i gubila sam, nije onako nešto bilo lagano, ali znam da onako ima tešku loptu i da nezgodna je. Da. Pa pitao sam za Kvitovu, baš zbog toga što je ona bila deo one češke reprezentacije u finalu. Kvitova i Safarova, da. Jest. Tad Safarova dobija oba meča. Pa malo da nas provedeš i kroz to finale i kroz tu reprezentaciju generalno. Mislim, to je generalno naš all-star sastav. Najbolji ženski sastav ikada. Pa generalno, ja sam baš bila tu od početka te reprezentacije. Mislim, ja kada sam ušla u tu reprezentaciju, ja sam možda imala 16 godina i imala sam tu čast da budem sa Anom i Jelenom, koje su, ja mislim, bile su top 10 sigurno, sad ne znam tačno koje su, ali bile su top. Tako da to meni bilo wow, ja tek kao ulaz u taj neki profesionalni tenis. Tako da meni je generalno ta reprezentacija mnogo toga lepog donela i onako mogla sam da vidim kako profesionalci rade, kako razmišljaju, prosto da budem tu na licu mesta. Ja sam onako samo upijala i definitivno da je to pomoglo i nekom mom samopoznanju i razvoju moje karijere i tako dalje. Sad, ja sam tu, kada sam igrala protiv Japana, tu su njih dve igrali i tako dalje. I onda u nekom trenutku smo igrali protiv Kanade, tu ni jedno od njih dve ne igrala. Igrali smo ja i Krunić i ja se sećam toga kao onako, ja sam kao bila mlada zvezda, recimo, ne znam, 150 na VTA, ali onako usponu. I onako bilo su očekivanja od mene u smislu da kao... I tu sam dobila 2 singla, Krunićka je izgubila 2 singla. Igrali smo odlučujući dubl i to pamtim onako kao jedan veliki pritisak jer ja generalno dubl ne igram. Ne volim ni da ga igram, pritom još nemam iskustva, a igraš nešto bitno. Mislim, znaš, najgore kad nešto ne znaš tako dobro, a kao igraš odlučujući meč, mislim, bitna stvar. Sjećam se, to smo u Novom Sadu igrali, u Spensu bilo onako puno. I to je bilo nešto, 3. set, mislim, ne znam, baš je bio čupav meč i sjećam se da smo to dobili. To mi je onako bila, ja mislim, jedna možda pored tih nekih singlova koja se stvarno dobila, jako draga pobjeda. Baš draga jer sam onako, imala sam tremu sve vrijeme, imala sam pritisak, a dubl nije moja stvar. Ne znam to dobro da igram, odnosno nemam ni iskustva nešto mnogo. Tako da, poslije toga, onako, poslije bila Rusija, ne sad redom, bila je Slovačka, u stvari to je isto bilo onako intenzivno u dublu se odlučivalo, tu su mislim igrali Krunićka i Jelena. Uglavnom, do tog finala to je stvarno bilo onako sve smo nešto jedva prolazili, bilo je intenzivno. A finale, ne znam, ja mogu da kažem, mislim, onako koliko se ja sjećam, Safarova i Kvitova oni su ne znam koliko već pre toga puta osvajali i stvarno su onako odličan tim. Mislim, i u singlu i u dublu odlične su mečeve odigrali, tako da tu nismo neke velike šanse imali i mnogo mi je krivo zbog toga što to nekako nismo uspeli da do kraja završimo, ali jeste bilo onako veliko iskustvo i mislim da jeste veliki uspeh. Stvarno, imali smo dobar tim, svašta nešto smo prošli zajedno i meni je mnogo značilo. Jel misliš, jel ostaje žal, ovako, generalno gledano, time što Srbija nikada nije u ženskom tenisu osvojila Fed Cup, zato što, ili sada Billie Jean King Cup, jer kao imali smo Anu, imali smo tebe, ok, 32, imali smo Anu i Jelenu koji su bile prve na svetu, praktično u istom periodu i kao nikada nisi samo jedno finale, što jeste veliki uspeh, ali s druge strane. To jeste. Pa, mislim, naravno uvek ostaje žal, ali šta da radiš, mislim, nije to lako. Imaju mnoge države dobre dve single igračice, pa nije lako to osvojiti. Nije lako uvek biti na nivou i svaki tim pobediti, pogotovo što nemaju svi dobre dublove, da imaš i dobar single i dobar dubl, mislim, pogotovo kao oni. Oni stvarno nemaju rupu jednu. Kod nas je uvek taj dubl bio problematičan i ono kao bio uvek veliki pritisak na singlovima da on ne dođe do dubla. I
prosto jeste. Krivo mi je što posle toga nekako nismo opet imali šansu da se skupimo, da opet probamo, nego nekako je to posle sve, posle toga se rasturilo, da kažem. Rijetko kad smo svi bili na okupu i da igramo. Da, posle bilo i drami neki, mislim. Bilo je svega, tako da mislim da smo i dalje imali dobar tim i da prosto bi mogli da dobijemo još neku šansu i priliku da opet možda dođemo do te titule, ali to je nekako sve posle krenulo nizbrdo dok nismo završili u nekoj grupi, ne znam nija kojoj. Onda posle niko nije hteo da igra. Pa nešto, mislim, onda posle niko nije hteo da igra. Mislim, ja sam igrala dok god sam mogla, ali dešavalo se isto da budem baš povređena, da nisam mogla ni svoje turnire da igram uopšte, tako da... To je to, šta ćeš? Jesi čuješ možda i dalje sa Anom ili Jelenom i kakvim ste odnosima? Pa iskreno, slabo, nisam se čula s njima baš davno. Kad možda to posljednje neke turnire kad sam igrala gde smo se uživo videli, ali oni su svaka na svoju stranu i oni se nigde ne pojavljuju. Zašto? To je pitanje. Zašto nema srpskih teniserki koje su ostale u Srbiji? Kao nekih srpskih tenisera koji imaju akademije, klubove, šta god? Pa stvarno ne znam. Mislim, ja sam generalno uvijek i dok sam trenirala, ja sam uvijek bila u Srbiji. Ja sam stvarno neko ko je ponikao iz Srbije. Kad kažu kao ne možeš da uspeš u Srbiji, možeš. Ja stvarno nikad nigde nisam trenirala, uvijek sam bila ovde i tako dalje, ali prosto nije mi bio ni plan da idem u inostranstvo, prosto se tako namestilo da sam stvarno dobila dobru ponudu i gde sam ja vidjela neku svoju priliku da u tom nekom trenerskom smislu naučim više, da prosto naučim kako je to raditi u jednom sistemu gde se prosto igrač pravi od malena, gde se postoje neka strategija, plan i tako dalje. Ovdje kod nas je onako prosto sreća. Faktor sreće je najbitniji u smislu da imaš porodicu koja te podržava, ide s tobom, vodite, ulaže energiju, ulaže novac i tako dalje. Pa kao eto ti nešto uradiš. Znači nije onako sistemski da država tu, odnosno savez, da prosto se zna kako se pravi igrač od nekog tog početnog nivoa do profesionalnog nivoa, da se ti igrači prate, da postoji neki sistem rada, neki nedeljni plan, neki mesečni plan. Mislim, ja kada sam došla u Švajcarsku, mene su ubijali, znači sa tim svaki, znači ti, ajde nešto što fizički radiš, ali taj kancelarijski posao u smislu svakog svog igrača, znači nedeljni plan, šta na čemu se radi, koji su ciljevi, pa onda mesečni, pa godišnji, pa šta smo radili, šta nismo, znači to kod nas ne postoji, mislim, ljudi ne znaju da upale kompjuter. Stvarno je tako, znači dođem danas, radim šta mi padne na pamet. To je znači ne postoji neki, mislim, sad ja neću da tvrdim za neke, ali znam sve trenere kod nas, znači ne postoji niko koga ne znam, pogotovo ko je bio solidan. Znači to se tako radi, na papiru nešto. Ja sam se svojom karijerom baš bavila i ja i tata smo uvek imali planove, ciljeve, na čemu se radi, na čemu... Ja sam se stvarno bavila time, ali generalno trener ti kad ga uzmeš, on to ne radi, znači to neće niko da uradi za tebe. Tamo stalno se nekako ti roditelji, pogotovo čije su deca tu koja treniraju, ti njima stalno izveštaje neke pišeš, šalješ, grafikone, to je sve u tako tim nekim... Naravno, ne treba ni u tome preterivati, ne treba toliko otići od neke suštine i tako dalje, ali opet ne treba ni kao kod nas da se tim uopšte ne baviš. Znači, šta si, radiš nešto godinu dana, pa dobro, šta smo popravili, gde smo bili, šta smo... Ne znam, je li servis brži, je li bolji, je li više skačeš na servisu, kao pa ne znam, ne znaš ni čega si počeo, ni na čemu si završio. Prosto tako neki rad koji nije merljiv, znači... Da samo ako osvojiš turnir, kao sad ti bolje jer si osvojila. Ne, znači ništa, po meni, znači treba da se neke stvari stave na papir i kada god možeš nekako brojčano da ih u nekom smislu da ih napišeš i da možeš da ih izmeriš, prosto da bi video koliki je napredak. Znači da se malo više dodatno van terena treneri time bave, a ne samo kao moje, koliko radim, ne znam, 5-6 sati radim, 7, nebitno, to je ono što sam ja samo fizički na terenu, van toga je, mislim ja ne krivim ni te treneri, ali prosto
nisi plaćen za to i tako dalje, ali mislim da opet ne možeš da budeš profesionalni trener bez toga. Prosto ne možeš da ispratiš nekog igrača od početka do kraja. Bez onako ozbiljnijeg umnog rada, isto van terena, šta treba uraditi, kako da bolje napred, znači naći neku strategiju, razmišljati o tome. Mislim da se jako malo generalno bave time. To je bio highlight naše, da kažem, prve sezone gde smo pričali sa svima o tome kako Srbija nema nacionalni teniski centar i kako to mora da se uradi. Na kraju ćemo nas dvojice da ga napravimo. Hoćemo, stvarno, bukvalno. Ali zato me zanima kako to izgleda u Bilu, jer Bil je stvorio jednog od najboljih tenisera svih vremena. Federer je tu ponikao, tu je Mark Rose bio isto, ako se ne varam. To je ozbiljna škola iz koje su potekli dobri igrači. Da, mislim, ono što se meni sviđa kod njih stvarno, svi tamo treniraju. Znači, Benčićka, kod njih je prosto, ali oni njima to nametnu od malena. Znači, oni stalno imaju te neke regionalne, znači recimo kanton Bern, ja sam generalno bila u kantonu Bern, recimo onda izdvoja najboljih, ne znam, 6-7, recimo do 12, do 14 u tom kantonu. Pa im onda, ne znam, daju, prave im kampove, pa prave im vikend zajedno da treniraju, znači dovedu ih u nacionalni centar. Znači prosto se ta deca prate od malena, izdvajaju, pomaže im se, ako ne u finansijskom smislu, onda u tom da ima neki besplatan trening, da ih spajaju, da ih ti treneri malo bolje pogledaju. I onda ti nekako tu decu, mislim, znaš ih već od 12. godine i nekako ih pratiš i možeš u tom smislu i da pomogneš i drugačije. Ovdje nekako tek vidiš nekoga kad ima 17-18 godina, ako ima neke vanserijske rezultate i tako dalje, do tada to niko te ne prati, niko ne povezuju tu decu da međusobno igraju, da međusobno treniraju i onda ne stvara im se ta navika. Ovdje svako onako kao pojedinac ne možeš da prosto, ovdje ne možeš da nađeš nekog za sparing. Mislim, meni je to bio jako veliki, neće niko, svako ima kao neki svoj režim. Ja sam uvijek plaćala te muškarce za, prosto ne bilo sparing. Nemate da se nađete, nema ne možeš, mislim, to da nekoga kao organizuješ za sparing i trening, mislim, to treba 3 nedelje pre da nešto, mislim, jako je teško i tako, svi su onako, ali zato što nekako od malena to nisu u sistemu, znači nije da te ja zovem, već kad imaš 12 godina, kao najbolji si tu među 6 najboljih, ajde dođi, ovdje imaš sad nedelju dana u nacionalnom centru, organizuješ im treninge, već ih pogledaš, već tad im daš neki izveštaj, mislim, daš im, ne znam, ovo treba na ovome raditi, na onome, onda oni dobiju onako neku lepu već, da kažem, strategiju, neki plan na čemu treba da radi, tako dalje, od nekih trenera koji su opet tu izabrani kao kvalitetni. Neka ta deca dođu i sa svojim trenerima tu, pa je to onako zajedno neke konsultacije i tako dalje, gdje ti daš neko svoje mišljenje, on kaže svoje, pa drugačije je prosto. Mislim, imaju ozbiljan nacionalni centar, mislim, neću o toj infrastrukturi uopšte ni da pričam, to je stvarno nepojmljivo, mislim, nama koji nemamo ovdje ništa. Drugo, velika je prednost zimi što ta deca mogu tamo da treniraju, da koriste te terene. Mislim, ovdje zna se stvarno koje su cene termina zimi, koliko je teško generalno doći do nekih termina ako ti si recimo profesionalni igrač koji putuje stalno. Onda kao ti dođeš da treba ti 2 nedelje, mislim, svi termini popunjeni, ti dobiš kao neki termin u 12, mislim. Kad ću drugi trening, kad ću kondiciju, mislim, ako ja krenem dan u 12 i ne možeš da nađeš, mislim, to je sve tako neko snalaženje gde stvarno nije lako. Da. Jel te zvao neko iz Teniskog saveza Srbije u bilo kom trenutku i rekao, Bojana, ti si bila 32. na svetu, ti sad možda imaš, u kom trenutku, ali ti sad možda imaš iskustva radeći tu u Švajcarskoj, tu je poniko Federer, bilo bi dobro kada bi došla u Srbiju da radiš nešto za Teniski savez, za Tenis u Srbiji, za devojčice malo. Bilo ti ga neki kontakt? Pa iskreno, ja bih to baš volela, ali ne. Nije se desilo. Bila sam selektor deci do 14 godina i do 18 godina. Tu sam baš imala onako dobru generaciju, Lole Radivojević i tako dalje. I stvarno mi je bilo zadovoljstvo to da radim. Sve je to super, ali nekako je nepotpuno. Znači ti dobiješ decu koju generalno ne znaš, znači vodiš ih na to jedno takmičenje ili 2, znači ne pratiš ih tih godinu dana. Ja mislim da bi trebalo da, mislim to je nekada bilo kad sam, možda pre mene, gdje recimo selektor je išao i na Grand Slamove
i na još neke turnire, prosto da ispratiš tu decu, da vidiš kako igraju, da im tamo pomogneš. Iako oni naravno su i svoje privatne trenere, ali prosto kao neko dodatno mišljenje i prosto neki dodatni savet i da, kao podrška da si tamo i da prosto znaš kada tu posle decu vodiš na ekipnu šta možda očekuješ, da si ih već gledao na nekim mečevima uživo i tako dalje. Ono ovako dobiješ, mislim, nema nikakve pripreme. Ja sam se isto zalagala za to da kao ajmo nedelju, dve pre toga da ih okupimo, da napravimo neki plan rada, tako dalje. Ma kakvi to ono, mislim. A što nema? Kako se, koliko? Pa nema prvo gde da treniramo. Znači, gde? Ono kad je bilo na Novaku, kao tu si još nešto kao, su nešto organizovati, tipa 2-3 dana pre ekipnog, ali to nije dovoljno po meni. To bi trebalo više puta godišnje da ta isto deca igraju međusobno, da sparinguju, prosto da im se naprave dobri treninzi, da ti isto možeš da ispratiš, da znaš prosto ko je kakav kada ga odvedeš negde. Cijelo to praćenje i tako dalje, mislim da bi trebalo da bude profesionalnije ako želimo sistemski da izbacimo igrače svake godine. A mislim da smo jako talentovani da bi imali 5 puta više igrača od recimo Švajcarske, kad bi imali barem približne uslove. Jer kod nas je onako, mislim, faktor sreće. Ako imaš roditelje koji kao ti si talenat, pa onda još moraš da imaš roditelje koji kao hoće da idu s tobom, da ti pomognu, da te voze, dovoze, pa da jedan roditelj možda ostavi posao, da se samo tome posveti. Mislim, tebi je to potrebno ovde. Ti nema šanse, nemaš sistem kao imaš tamo nacionalni centar, pa idi, kao što je u Švajcarskoj gdje ja nikad roditelja nijednog nisam videla. Znači, nema potrebe se sad cela porodica žrtvuje, nego on već ima neki sistem koji ga podržava, on tog sistema zna šta može da očekuje, zna šta dobija i tako dalje. I to je neko poverenje isto u ceo taj sistem. Ovde nema. Znači, gde ćeš zimi da treniraš, snađi se. Znaš, to ti je sve tvoja snalažljivost, tvoja privatna investiranje, snalaženje roditelja. Eto, mislim, voljela bi da stvarno, mislim, ne moramo da dostignemo taj nivo, ali svakako da možemo da budemo mnogo bolji. A pa i sad, Švajcarska, uz sve to, i druge neke zemlje koje imaju vrhunske sisteme i koje uložu i rade na tom sistemskom nivou, ne izbacuje vrhunske tenisere. Ne izbacuje, ali ima dosta prosečnih tenisera, da kažemo, znači, zato što nemaju taj faktor, nemaju pa i mentaliteta i prosto po meni te neke glad neka. Znači, oni tamo imaju savršen život. Ti tamo da završiš neku školu, imaćeš vrhunsku platu, neku, znači ne pričam sad o fakultetu, pričamo o nekoj prosečnoj kao praksi, ta neka srednja škola, mislim, oni su lagani, oni nemaju taj neki motiv i tu neku glad, ali prosto što imaju dobar sistem, oni ne izbacuju vrhunske tenisere, ali izbace recimo u top 200 jako puno njih. Da, ali top 100 već ulazimo u problem. Top 100, ali imaju i dalje, mislim, evo kad pogledaš, ima i sada Benčić, kad tu mislim nisam pratila, ali imaju sigurno, imaju 2-3, mislim, imaju 2-3 u top 100. Ili su barem ulazili, izlazili. Da, tu su bile negdje. Bilo je nekih padova, bilo ko muškaraca dvojica. Ali imaju, ako sad kad bi pogledao u top 500, ima ih ko hoćeš. Da. Znači, kod nas, evo, ja sam baš gledala u top, recimo, 300-400, ne znam, jako malo. Mi u top 500 imamo jedno 5-6 teniserki. A oni imaju, ja bih rekla, jedno 10 minimum. Mislim, ja znam otprilike, Da. Mislim što je za nas fenomenalno da imamo toliko tenisarki. Možda i više imaju. Nama je, na primjer, ženski tenis sada u mnogo boljem stanju za budućnost i te generacije koje dolaze, u boljem stanju nego, neuporedivo boljem stanju nego muški tenis. Jer mi kod muškaraca, znači ovi što tek ulaze na profesionalni nivo, mi imamo Ognjena Milića, koji je jedini tu negde oko 500-600 da je mlađi. A kod žena imamo 7-8 tenisarki u top 600-700. Tako da to je isto dosta zanimljivo gledati. Ali mislim da Kuršumlijska banja realno pomaže tome dosta. Kako ne, oni su izvukli prosek. Mislim, koliko turnira možeš samo tu da, mislim i novčano, da ostaneš u svojoj državi da igraš turnire. Mislim, to je... sad ima tu drugi faktor, taj mentalni isto malo ako si stalno na istom mestu, igraš 10 turnira, malo jeste da malo postane dosadno i monotono. Ali opet, mislim, to je velika pomoć. To je stvarno velika pomoć i mnogim našim igračima je pomoglo da se izdignu, a da ne istroše mnogo novca, da idu u Tunis, Sharm el Sheikh i ne znam nijak gde se već tu počinje. Monastir.
Da, Monastir. Ali isto mislim da je jako puno naših trenera koji su kvalitetni su otišli iz države. Tako da nema ko da radi ovdje. Mislim, a tebi treneri prave igrače. Tako da i to mislim da je pored tog nekog nacionalnog centra koji fali, nekog sistema i tako dalje, mislim da je neophodan povratak tih ljudi koji su, ne znam, masovno ih je otišlo u Kinu i tako dalje. Neophodno je, mislim, jer ne možeš ti bez ljudi isto da praviš igrače. Znači, ti stručnjaci bi trebali da se vrate, da im se ovdje ponude normalni uslovi. Znači, ja mislim da bi se i za mnogo manje neke novčane financije vratili, jer niko sigurno ne voli da bude u Kini. Mislim, definitivno svi oni koji su otišli eto što moraju, prosto finansijski nije isplativo ovdje. Ja sam čula od nekih mojih prijatelja, trenera ovdje, da nikad gore nije bilo, da nikad manje dece nije treniralo, da nikad manje posla nije bilo. Tako da prosto ljudi su prinuđeni da odu i da finansijski zarade, ali niko nije srećan. Niko nije srećan zadovoljno da ode u Kinu. Mislim, to mogu da potpišem sigurno. Pa jeste, ali ako Teniski savez stane iza te priče i obezbedi dobre uslove, ja sam siguran da bi se svi vratili. I vidjeli smo to na primjeru Novak akademije. Ali se i to raspalo sve, ali je bilo u jednom trenutku bajno. Jeste, u jednom trenutku je bilo 3 poziva, tu je Bjelica, možda dođe Bilja Veselinović, tu je ovaj... Falio je neko da uspostavi tu sistem, znači da napravi, jer to su isto onako bili pojedinci koje nikako nisi ti spojio, znači prosto mora da se napravi neki onako zajednički... Mislim, ja sam radila privatno, nisam radila u akademiji nikad, ali sam držala tu privatne časove jedno vrijeme, tako da znam onako situaciju koja je tu bila. To su onako pojedinačno bili kao okej, ljudi kao super, ali nekako nisu kao tim funkcionisali. Meni se to uopšte nije tako činilo. To nam svi kažu da je tu najveća saradnja da izvješ napravio taj neki, da kažemo, middle management koji je sve to organizovao, trebalo da spoji da je to bio totalni kuršluzi, da nisi znao... Zato kažem, jako je, znači, mora neko ko će znati te ljude da spoji, da poveže i da oni nekako skapiraju da smo mi tu za prosto neki isti cilj, da se naprave igrači, a ne da sad svako, mislim, on kao treba da se osjeća da je zaslužan za, ne znam, nekog igrača što je nešto napravio, nego da prosto se radi zajedno na podizanju tog tenisa u Srbiji. A mislim da imamo jako puno talenata i da bi tek bili neprikosnoveni kada bi to naravno neko uspeo da... Ali opet mislim da i te financije moraš i da ponudiš neke normalne plate. Mislim, neće niko da radi za džabe. Ne možeš ti dovedeš nekog i mislim da mu ponudiš nešto jedva ili da mu ne isplatiš platu ili da nešto ga tu... Mislim, moraš da dovedeš ljude, da ih platiš i da prosto rizikuješ da uložiš i mislim da bi se to vratilo puta 5, mislim, kroz rezultate i kroz sve ostalo. Da. A mislim, to su na kraju krajeva, to moraju da budu i nepovratne investicije. Kada gledaš iz nivoa saveza i države, tebi je povratna, to uspeh tog igrača, taj igrač da vrati neki mali deo para, ali tebi je to budućnost, on će onda sljedećeg igrača, sljedeću generaciju itd. I eventualno možda da se obavežu da igraju za reprezentaciju i tako dalje, da tako napraviš neke, da prosto država ima nešto od toga, ne da finansira pa ti kao nećeš da igraš, nego da prosto tako neke napraviš ugovore koji, mislim, i da tu decu nekako, da već deca od 12-13 godina mogu da dobiju koja su tu negde u vrhu, ne samo najbolji, nego i neko ko je recimo top 7-8 u svojoj generaciji, da dobije neku šansu, da opet ima neki trening tu, da može da uđe u nacionalni centar, da ga pozoveš nekad, da se on osjeća kao da je bitan, mislim, jer to kad si top 10 u državi nije to mali rezultat, znači ne mora samo najbolji, nego i neko ko je prosto taj isto treba da se računa na njega, možda nešto uradi, daj da ga pozovemo par puta godišnje u nacionalni centar da igra, da trenira, da ga pogledamo, da mu damo neku važnost. Da, apsolutno. Da i tu kod Novakove akademije sad ta priča ide, ne znam, mislim, verujem da je stvarno bilo tako, ali kako su nama rekli, to je bilo napravljeno u nekom trenutku samo za Novaka. U smislu, kad Novak dođe, sve funkcioniše, evo kafica, evo ovo, evo ono, ode Novak iz akademije, nema struje, nema vode, ovoga, onoga. Pa, znaš šta, ja mislim da je dosta Novak zaposlio neke te ljude, mislim, ja neću da možemo, ali prosto svoje prijatelje. Kao je prijatelj, ajde, rade, nestručnih ljudi. Znači je bilo ljudi koji su onako ga tapkali, super, nole, ovo, ono, mislim, prosto i na kraju su nekako njegovo ime tu blatili, mislim, sa takvim radom koji je bio. Mislim da su tu na nekim pozicijama mogli da budu stručniji ljudi. Eto, to mogu da kažem. Ali naravno ne znam, mislim,
Sve to onako izgledalo kao lepo sa strane, ali definitivno rezultata nije bilo uopšte. Jako malo dece tu prešlo. I brzo se ugasilo sve kada gledaš. Jako se brzo ugasilo. Mislim, nije se nekako ni upalilo ono što sam ja bila tu, to možda godinu dana. Nekako to sve bilo veštački. Da, posle razlozi su bili, da ne pričamo samo da su one krive, razlozi su bili druge prirode za cijelo to gašenje, ali... Ne, ja mislim da je Novak onako iz najbolje namere, on je onako svoje dao im je šansu i to, ali mislim da ti ljudi nisu to vratili svojim nekim angažmanom. Kad bi meni neko dao šansu, mislim, ja bi ginula za to. A to je onako bilo, znaš, fancy, šetkam se s fasciklom kao, znaš... Ja radim kod Nole. Ja radim kod Nole, to je bila ta priča, znači jako malo imao radnika, ako stvarno ode, ne filozofira, znači ne priča, nego odi stvarno radi da se tu, takvih je bilo malo, znači to mogu da kažem. Bilo je par kvalitetnih trenera, ali nekako nisu spojeni bili u smislu tog. Ja mislim da tu niko nije znao ni šta je cilj, ni šta. Mislim, ja sad ne znam, ja nisam prisutila ni jednom tom sastanku, ali neko moje iskustvo što sam tu viđala, što sam pričala sa igračima, to je tako bilo nekako. Jasno. To svi kažu, da. Hoćemo na ili da prekinemo pa. Pa ako imaš spreman. Imam spreman. Svaka čast. Ali ajde dok to, samo jedno pitanje. Pričali smo i pre emisije, ali i pred kamerama. Da li ste dobili ponude nekad da budete na VTA turu, da pravite neku igračicu i da li bi prihvatili možda neku drugu ulogu savjetnice, ako ne trenera? Dobila sam stvarno dosta ponuda od par igračica iz top 100 da se vratim na tur, da putujem, da... Smijemo li da kažemo neko ime ili ne? Neću da govorim imena, neću da govorim, ali dobre igračice. Ali nisam nikad prihvatila, prosto ja sa decom stvarno ne mogu da se vratim na taj život, 30 nedelja putovanja i tako dalje. Ne kažem da u nekom trenutku kao mi ne bi bio izazov da ne bi volila, ali prosto je nemoguće u mojoj situaciji. Znači mogla bi da idem neke turnire, nešto da ispratim, ali taj neki baš VTA život, to znam šta je i to mislim, meni su ta putovanja bila naporna kada se radilo o meni i kada sam ja za sebe i svoju karijeru mogla putujem, meni to bilo kao najteži i najgori deo. Mi se smučilo, a kamoli da idem sad za nečiju karijeru, mislim prosto... Ne bih nikad žrtvovala svoju decu i tako dalje, da grizla bi me savest da sam ja sad Mislim, i bilo je jako teško i neizvodljivo da organizujem to generalno, tako da nisam to prihvatila, ali vola bih možda u budućnosti da probam nekako da organizujem da ja radim deo ili tako te neke pripreme ili nešto što je što bi se radilo možda u Srbiji i tako dalje. Taj trenerski deo u smislu da se ovdje stacioniram, da odem po neku nedelju, a da recimo sa još nekim trenerom prosto da bude još neki trener uključen koji bi putovao. I da se tako nešto menjamo i usklađujemo jer prosto ja mislim da imam mnogo toga da pružim u tom smislu da pogotovo ta neka nadogradnja igrača iz juniorskog u profesionalni tenis. Mislim da tu imam jako puno iskustva i taj baš neki te sitne finese i detalje da mogu da doprinesem, ali ne mogu da ispratim potpuno ta putovanja i to je nekako uvek bio problem, ali svakako planiram da se u Srbiji stacioniram u nekom trenutku ovde, da napravim neku svoju priču i neki svoj sportski centar i onda da probam to da organizujem na drugačiji način. Daj Bože, da kucnemo drvo. Ne znam da li drvo, ali kucnemo se. Idemo na ili. To je jedna igrica. Ja ću tebi da postavim, to jest daću ti teniserke neke. Dobro. I ti kažeš koju biraš. I onda ta koju si izabrala ostaje i onda idemo do kraja koja završi kao poslednja. Dobro. Tako ćemo se igrati. Pa kaže, Azarenka ili Serena? Serena. Serena ili Venus? Serena. Serena ili Šarapova? Šarapova. Šarapova ili Radvanjska? Šarapova. Šarapova ili Kerber? Šarapova. Šarapova ili Justina Nan? Šarapova. Šarapova ili Kleisters? Šarapova. Dobro. Šarapova ili Voznjacki? Jel treba kao koga više volim ili ko mi je bolji igrač? Da, ko je tebi bolji? Aha, dobro, Šarapova. Šarapova ili Kvitova? Šarapova.
Šarapova ili Jelena Janković? Šarapova. Šarapova ili Ana Ivanović? Šarapova. Šarapova je pobjednik. Pa ja volim njen Možemo da stil, kažemo da ti je Šarapova ona mi je idol. onako bila jedan od idola, mislim, kada sam se takmičila i da kažem. Imala sam priliku da igram, ja mislim, 2 puta protiv nje i to znam, isto sam imala tremu, onako, pošto mi je baš taj prelaz bio kao ono, prosto kao idol, gledala sam je kao idola i onda sam kao sad igram protiv nje i to mi je bilo onako. Ali dobar meč je bio, mislim. Ali nekako sviđa mi se taj njen stil, ta agresivnost. Šta znam. Jel teže protiv Šarapove ili Serene? Ko ti manje da? Pa mislim da je teža protiv Serene. Da. Serena onako kompletna igračica, ima mnogo bolji servis, bolji return i onako, kažem, bolje i na mreži i koristi svaku kratku loptu. Šarapova onako nabija tempo, ali slabije na servisu, recimo, može da napravi duplu i tako dalje. Znači mogu da se prave brejkovi. Lakše mi je bilo, ali igrala sam i protiv jedne i protiv druge i osjećam da nikada nisam nekako najbolji svoj tenis odigrala. Znači, protiv Serene sam igrala prvi put, možda sam imala 17-18 godina, znači bila sam jako mlada. To je bilo daleko od nekog mog najboljeg tenisa. Igrala sam onako noćni meč, mislim, ono, na Rod Laveru, posle na Damen i to sve bilo, mislim, ja ono nisam ni igrala, mislim. Da, ono... Totalno, znači, taj meč mi je bio, izgubila sam nešto 6-3, 6-3, recimo, ali to je tako prošlo, mislim, totalno sam onako uplašeno ušla u to. A drugi put kad sam igrala je bilo onako gusto, u Brisbaneu sam igrala i ona je pala, znači ja sam prvi set izgubila, drugi je ona vodila, ja sam je stigla recimo na 5, sa 5-2 recimo na 5-5, nešto tako, bio je čupav meč i ona padne, iskrene zglob. I tu kada sam trebala, kao kad sam vidjela kao da imam šanse, onda sam opet tu stala nekako. Ona je ta 2 gema samo stajala i udarala i sve je ušlo. Znaš ono kao nema šta da izgubim, kao kao još 2 gema mi fali, pa kao ako ne... I onda je sljedeći meč predala, nije ni igrala. Ja rekao... Tako, ono, ali nisam osjetila da sam ja kao odigrala ono svoj najbolji tenis, recimo kao ta neka finala VTA, da sam ja kao ono odigrala najbolje moguće, pa kao da vidimo gdje smo. Da. Nego nekako uvek to... Pa dobro, ali sljedeći možda još 2 meča ste odigrali, možda bi ti bilo... Da, i nekako meni, ja sam bila tip onako, meni uvek kao ono prvi meč, prvo nešto što ja probijem, to je katastrofa, znači ono uđeš uplašen. Ali sam jako puno iz iskustva učila, znači mene ono, ja sam baš, moram da probam, moram kao da iskusim i sve sam učila na svojim greškama. I onda tako, uvek sve nešto to što mi je bilo prvi put, to je sve bilo tako nešto stegnuto, ali onda drugi, treći put, onda su to bili nenormalni napreci u smislu da onda znam tačno šta treba, šta ne treba, šta neću sigurno. I jako puno sam učila na greškama, tako da mislim da je on došao već 3-4 put da sam igrala da bi to bilo drugačije, ja bi drugačija bila i mentalno i ono sa verovanjem i tako dalje. Ali eto, nije došlo šta da radim. Na kraju su imali duže karijere od mene. Igrali ste 2 puta sa Šarapovom, to sam gledao, tražio malo pre. Prvi put 2011. u Torontu. Da. Jesi se sjećaš rezultata? Pa nešto, prvi set je bilo glatko, kažem, to sam prvi put igrala protiv nje, drugi je nešto bilo čupavo, da. 6-1-7-5. Eto, da. I tu sam imala šansa, prosto ne praštaju ti, znači takvi igrači ti ne praštaju loš ulazak u meč, znači ne praštaju ti to što ti kao pokreneš prvi set, ne igraš, mislim, znaš. Da. A drugi put je bilo 4 godine kasnije, 2015. U Rimu. Da, u Rimu. Tu sam imala 3-1 prvi set. 6-3, 6-3. Da. I to, kad sam povela, isto sam stala, ali bio je dobar meč. Mislim, to je bilo četvrtfinale, isto sam dobila dosta dobrih igrača, ona je to osvojila posle. Osmina finala. Ili osmina, da. Za četvrtfinale. Da, za četvrtfinale. A što je zanimljivo za oba ova meča, ona je bila 5. odnosno 3. nosilac, ili 5. ili 3. na svijetu, mislim da je nosilac, a ti si iz kvalifikacija. Da. Oba turnira si dolazila. Dobro, s tim da isto Šljaka, ono nije bila moja sad omiljena podloga. Igrala sam dobro sve, ali kao ipak beton je, najbolje rezultate sam postigla na betonu. Evo pitanje jedno, baš vezano za tu perspektivnu jednu, za Lunu Vujović, koja je sa
umalo je mogla da postane najmlađa šampionka srpska ikada. Dobro. Sa 14 je igrala prvo finale ATF-a, 15-ice. Pa je onda igrala sa 15, izgubila i sad je sa 16 uzela prvu titulu. Dobro. Top, mislim da je bila 6. na svetu sa 15 godina na juniorskom, što su stvarno vanserijski rezultati. Jeste, kako ne. I, na primjer, prošlu celu godinu na US Openu nije igrala na kraju, ali Australija, Pariz i London je izgubila u prvom kolu juniorskih Grand Slamova. I to je izgubila u Parizu i u Londonu od praktično direktorova ćerka došla pa kao ima mesta da ja uđem, evo ja ušla. Neki wild card je bio, ali baš onako ozbiljan. I prvo kolo sve, pap. Šta je tvoj savjet njoj konkretno ako uzmeš sve ove informacije? Pa možda je ona osjetila veliki pritisak, možda se osjetila baš onako kao favorit, a to isto jako teško. Mislim, ipak kada igraš sa boljima, kada igraš na turnirima 15.000, ti nemaš šta da izgubiš. Mislim, od tebe niko ništa ne očekuje i onda ti uđeš tu opušten i to je jedno. A onda opet treba da se pokažeš kakav si kada si ti favorit, jer je to veliki pritisak. I ja mislim da je ona, prosto da je tu bio taj neki test koji ona će verovatno naučiti. To se isto iskustvom poboljšava, ali moguće da je taj pritisak nju ubio u tom meču, da ona nije mogla da igra svoj, verovatno ni 20% svog tenisa, tako da, mislim, to se dešava, to se dešavalo i meni. I znam tačno taj sindrom. Kako se to prevaziđe? Pa to se prevaziđe iskustvom. Tako što odeš pa tako izgubiš 3-4 puta pa onda shvatiš šta ne možeš, kako treba. Prosto mislim da tu nema sad nekog lakog puta. Ja sam barem sve na svom nekom primeru. Mislim, odem onda shvatim da prosto nisam igrala svoj tenis, da je pritisak bio problem i onda radim na tome u smislu i da razmislim, ok, sad kad sljedeći put uđeš i kad ti se to desi, šta ćeš da radiš? Znači ne smiješ da radiš isto, možda nešto promeniš. Ako si se uplašila da udariš loptu, ne udaraš, ima da uđeš i da udariš svaku loptu. Mislim, prosto se strah prevazilazi tako da se suprotstaviš i da to čega se plašiš da to uradiš. I ako se plašiš da to uradiš. Nema drugog, ako ti odeš i ponavljaš stalno isto i tebe svaki put strah savlada, onda i to je onda problem što uđeš u naviku toga i onda sve teže i teže. Znači po meni, prvi put kad se nečeg uplašiš, sljedeći put treba dođeš to da uradiš, makar izgubio s nulom. Mislim, jer ne smiješ da dozvoliš da strah bude jači od tebe. U tom nekom, mislim, ona je sigurno osjetila neku vrstu... Ona je nama rekla posle toga, pričali smo i ovako, i kaže, ja mislim da nešto moram, ali kao ja ništa ne moram realno. Tako je, ti sam sebe ubediš da moraš i onda iz toga proizilazi da ti ne možeš da igraš uopšte. Ne igraš svoju igru, ne igraš, spustiš se na nivo te osobe. Ne znam, mislim, imala sam ja ne toliko, ja sam imala više neke druge probleme. Ja sam imala druge probleme da ja krenem loše meče. Znači ja ako sam stegnuta to prvih 5 gemova, mislim to ne udarim i tako dalje. Ali sam se trudila da dosta radim na tom. I kad mi se to desi jednom, dva puta, sljedeći put udaram i kad treba i kad ne treba, baš ne bi li probila taj strah. Jer to je samo nešto što ti mentalno, ti misliš da nešto ne možeš i da tako dalje, a to nije realno. Znači, ti sam sebe ubediš u nešto i to je to, mislim. Jer ja kada nisam igrala, ja kada nisam udarala, to nisam više bila ja. Mislim, ja samo da spustim 20% svog tempa, mene možda pobedi ona 1000-ta, jer onda to nije moj tenis. Znači, mi igramo nešto što, mislim, ja nisam trkač, ja nisam to ni uvežbala da radim. Tako da ja ako ne nametnem ono što ja igram najbolje, ako se ne igra moja igra na terenu, ja mogu da se pokupim i da izađem s terena, mislim, i to je to. E sad, zašto se ne igra moja igra, to je to. Zato što sam ušla i spustila krećem kao sigurno. To je najgore, znači. Kao da ne krenem, znaš, da kao uhvatim ritam i onda 0-5, mislim. Zato što taj neko ne hvata ritam, taj neko koristi to tvoje što si ti kao malo se stegao i tako dalje. I naravno svako treba sebe da pozna i da radi, kažem, van terena. Znači, jako je bitno posle za taj neki uspeh dalji, znači taj neki rad na sebi, da ti sebi iskreno priznaš šta je uzrok. Znači, da li je to, ne da kriviš ovog,
nego da tražiš rješenja i da se tu igraš sa tim nekim stvarima u smislu da ih poboljšavaš, da ih menjaš, da to čega se plašiš da to radiš, da sebe isforsiraš da to uradiš. To nije lako isto. A tu su te nijanse najbitnije. Znači, jer ti svi tu znaju da igraju forehand, backhand i tako dalje. A za taj neki napredak posle su mnogo bitnije te umnije stvari van terena. Šta radiš, kako razmišljaš, kako rješavaš te probleme. Eto, to je neki moj savjet. Vrlo lep savjet, fin savjet. Nadam se da će ga čuti. Mislim, da sam Lulu kao primjer, ali mnogo tu ima... Mislim, pretpostavljam da ona duboko u sebi zna šta je razlog. Da. Sad, to je pitanje koliko sebi hoćeš da neke stvari pridni, koliko hoćeš da se menjaš. Pa isto nije jednostavno, znaš, okej, ali to što znaš ne mora da znači da ćeš uspjeti to da implementiraš kada dođe trenutak. Mogu ja da znam, ali... Zavisi šta je uzrok. Da. Zavisi, jer vrlo često ti možeš sebe kao udarao sam. Pogledaš meč, lopta nije prešla. Ja sam imala tako utisak mnogo puta, recimo taj meč sa Stevens kad sam igrala, ja sam imala kao osjećaj da ja udaram. A lopta ne prelazi, znači... Zato što ti u tom nekom stanju straha, ti hoćeš i nećeš da udariš. I tebi se kao čini, ti kao sebe beđeš, da, to je to, ali nisi opušten, nisi realan, znači nisi udario. Mislim, ja sećam meni tata, kad pravila, nisi 3 lopte udarala, sve servisno pokao, kako nisam udarala, sve sam udarala. Znaš, i onda stvarno kad pogledaš, kad se smiriš i tako dalje, vidiš da moraš sebe da nađeš u tom trenutku način da na licu mesta da se opustiš, da nekako jer to su momenti, mislim, sam sa sobom da se igraš i da sebe najbolje poznaješ. Znaš, da uđeš, da znaš šta je stvarni razlog, a ne neki lažni razlog. Jer vrlo često sam sebi govoriš neku lažnu priču, pa ti neko vezu ruke ne možeš da udariš, mislim, kako ne možeš, znaš kad neko mi kaže, mislim, možeš da ide svaka lopta 3 metra u aut, ali ne možeš da kažeš da nisi mogao da udariš loptu. Znači, to si ti sam sebe ubedio. Jer ti čim uđeš i ne igraš svoju igru, ti si odmah izgubio. Znači, ili ćeš da nađeš način da sebe pobediš i da sprovedeš to što ti jedino znaš dobro, ili možeš odmah da se skloniš. Mislim, jer po meni to ko šta nametne, primjer ti nećeš nikada vidiš Šarapovu da ne udara. Mislim, koji je njen stil? Ili Serenu da ne udara. Da, pa ako ide u publiku, ide u publiku. Tako je. I oni imaju jako malo tih momenata da ona kao ne sme. Da ona kao hoće, neće. Zato su tu gde jesu. I zato što ne odustaju. Znači oni kakav god da im je dan i tako dalje, ona će svoj ritam da drži. Pa neka će da izgubi, neka će da pobedi, ali će da prosto nametnuće ono što je ona. Voznjacki opet, na primjer, ima neki svoj... Ona sad kad bi počela da udara, to nije njen stil, ona bi izgubila. Mislim, zato što ne bi mogla sa Serenom da sad uđe u igru udaranja. Tako da svako treba da, ja kažem ono što je moj problem bio, znači veliki problem je ako hoćeš da igraš riskantan tenis, a da ne smeš da ga igraš. To je najveći problem. Hoćeš i vežbaš to kao svaki trening ideš kao, vežbaš onda dođe meč, ti ne smeš da udariš. I to sam mnogo često viđala jer za riskantan tenis je, mislim, sama reč ti kaže ti moraš da rizikuješ i tu će biti grešaka, ali ćeš uzeti mnogo više poena nego što će biti grešaka. Znaš, to ti je poenta, znači ne znači da Šarapova neće pogrešiti, ali opet će imati mnogo više osnovnih poena nego grešaka i to je to. Mislim, i te greške treba da zaboraviš, to je sastavni deo. Tako da to sam mnogo viđala, kao hoću, kao ja igram agresivno. Dođe, ne sme, razumeš, znači ili nema glavu za to, nemoj to onda ni da igraš. Onda i da vežbamo defanzivu, ako ćeš defanzivu da igraš, a ne vežbamo jedno, dođemo drugo, se igra na terenu. Yes. Tako da, to je jako bitno da zna svako koji je njegov stil, šta igra, šta trenira, na čemu se radi, da to proba da uvek prezentuje. Pitat ću ti jedno pitanje, a možemo posle na pitanje raketaša koji ćeš ti rečitaš. Dobro. Jer ste tako tražili. Jer su tako tražili gledalci, to je jedan gledalac. A ja se sada durim i onda nije ni bitno. Pitat ću ti pitanje koje bi te pitao onako prosječni Srbin na ulici da te vidi. Da li će Srbija da ima, sada gledajući talente koje imamo i kako se radi i sve to, hoće li biti nove Ane, nove Jelene ili, reći ću barem da se ne uvrediš, ali po pitanju rankinga i svega toga, nove Bojana Ivanović? Pa ja sam uvek pozitivna, ja verujem da hoće. Mislim, zašto ne bi bilo i mnogo gorim situacijama.
su se tako neki talenti rađali i stvarali, tako da nije po meni ništa crno, ali treba uvijek da gledamo kako može bolje da se radi i da prosto taj neki faktor sreće malo, da se ne uzdamo samo u njega, ajde da kažem, nego da prosto vidimo kako može to sve da se poboljša i da onako imamo sistemski stalno igrače i da uvijek možemo da računamo da će ih biti na osnovu nekog rada, ali verujem da hoće, zašto da ne. Ima tu dosta potencijala, ima dosta mladih, talentovanih i mi smo to uvijek imali, mislim, mi smo uvijek imali talentovanu decu. Samo što, eto kažem, žalosno je za neke što nisu nešto radili zato što im nekako nisu imali tu podršku. I vrlo često odustaju zbog financija, odnosno to je najčešće zašto odustaju jer prosto ne mogu ljudi da plaćaju. Jer ako nisi top, jako ćeš teško da nađeš u Srbiji sponzora i bilo šta i onda prosto ljudi se razočaraju, treniraš, ne možeš da odeš na turnir, ne možeš da platiš ili ideš nešto sam, polovično i tako dalje. Tako da kada bi tu imali neki sistem da se pomogne toj deci, da ne bude samo onaj ko je najbolji da se njemu nešto plati i tako dalje, nego da i recimo prvih 5-6 generaciji da im se pomogne, da se isprate, da im se bar sa nekim turnirima i u nekom trenerskom smislu da dobiju šansu da mogu da rade s nekim boljim trenerima i tako dalje. Da ne razmišljaju kako će sad zimi i sezonu da treniraju, nego da to nekako bude briga saveza ili tih ljudi koji bi, da se to organizuje prosto, eto. Da, ne moramo da se oslanjamo na faktor, rekli si faktor sreće. Faktor sreće je, da. Faktor Srđana Đokovića, tako je. Koji je bio tu ludački spreman na sve da Novak uspe. Pa mislim i moji roditelji, to je bila, mislim, mi smo bila radnička porodica. Tata moj nije mogao da plaća trenere, onda je on uzeo da me trenira, mislim. Prosto što sam ja imala veliku želju i mogu da mi kaže neću sad, mislim, nego je kao. I to na kraju je stvarno on dosta i učio i mislim ja ga nikad ne bi ni menjala. Na kraju mi smo baš jako dobro funkcionisali, ali prosto šta neko ko nema, mislim moj tata je bio ceo život u sportu i tako dalje i on je mogao i on ima tu neku inteligenciju za sport, zna i da prepozna i ima energiju i tako dalje. Ali, mislim, šta kad neko nema, ima roditelja koji su iz nekih drugih, znači ne mogu to svi da rade. To je bukvalno odricanje cijele porodice da bi ta jedna osoba nešto eventualno uradila, što isto nema nikakve garancije. Znači, ajde da malo olakšamo tim roditeljima, da na njima bude malo manji teret, jer, znaš, da se neke stvari pokriju, organizuju i tako dalje i da budu i dalje kvalitetne. Da. A jel pratiš ove naše tenisirke sada, ovaj novi talas? Znači i Teodora Kostović, i Lola Radivojević, naravno Olga Krunić. Anastasija Cvetković. Da. Pa pratim rezultate generalno. Lolu možda od te generacije najbolje poznajem jer sam je vodila baš kad bila sam selektor do 14 i 18 godina. Pa sam imala prilike i da s njom ovako malo i radim i nju znam jako dobro i meni se uvijek sviđalo kako ona igra. Onako igra jako lep, agresivan tenis. Dete je posvećeno tome, 100% je u tenisu. I znam da je baš je bio problem ovdje da nađe adekvatnog trenera. Znači oni su baš promenili jako puno njih, nisu bili zadovoljni, sve to nešto kao bilo neprofesionalno. Tako dalje i onda mi je baš rekla da ide u Španiju i evo čini mi se sad kad je otišla da su bili ekstra rezultati. Tako da meni je žao što, mislim, tako moraš da se pomeriš odavde, da odeš negdje, jer to niko, svi probaju prvo ovdje, mislim, ali veruj mi da niko ne voli da ide u Španiju da trenira. Svi su u Španiji sad. I Hamad, i Olga, i Lola. Jasno, ali to je stvarno šteta, mislim, zašto mi ovdje ne bismo imali, mi imamo trenerski, samo što prosto nije Da, nemamo da ih treniramo. Nemamo gde, pa evo sad zimi, gde da treniraš? Treba da nađeš teren, da dobiješ teren od 12. Mislim, ne da ga dobiješ, da ga platiš, ali kako... Mi hoćemo u turnir, ne znam da si vidjela, mi smo organizovali turnir, jedan rekreativno, kod Akademije Đukić, kod PC. Rekreativni u fullu turnir i sad to je bilo sad krajem, da kažemo, krajem sezone da je mogla napolje da se igra i dalje nas je kiša sastavila, ali smo izveli nekako, a sad kreće indoor sezona. Odustali smo u principu, sačekat ćemo da krene opet lepše vreme. Da, pa neće niko da ti da ni terene za turnir, zato što im je sve popunjeno, mislim, to je jasno. Mislim, to je veliki, meni je zima ovdje svaki put, ja sam pravila pripreme uvek negde, tipa Dubaj, Tajland ili nešto, jer
Ovdje kad ostanem, to je bilo mučenje, em se razbolim, jurim terene, izgubim toliko u prevozu, znači s jednog treninga na drugi pa na kondiciju, pa nekako ne možeš nikada da budeš posvećen samo tim pripremama jer kao imaš neku slavu, imaš neki rođendan, kad si tu ne možeš kažeš neću da idem i tako dalje. I onda i tebi fokus nije samo na tim pripremama, a meni su pripreme bile jako bitne, ali posle me drže cele godine. Znači to je neki period 4-5 nedelja da ti možeš fizički da se ubiješ, da napreduješ i tako dalje. Teniski isto na svim tim nekim slabostima da radiš i da im se onako ozbiljno posvetiš. Jer nije turnir pa da sad kao nešto taktiziraš i tako dalje, nego možeš opušteno tome da se posvetiš. I onda sam shvatila ovdje kad god sam ostala, to nije bilo ništa od priprema, znači užas je bio. Tako da sam ja i uvek sam najbolje igrala poslije priprema. Znači Australiju sam ja jako dobro igrala. Možda taj prvi turnir recimo ne, ali kad sam uhvatila ritam mečeva, jako mi je bilo bitno. Ja sam čak radila 2 puta godišnje pripreme. Posle, recimo drugi put sam obično radila posle Majamija. Taj neki period, ja sam preskakala onaj Charleston i tu šljaku i gledala sam uvijek da skratim tu sezonu šljake, to mi je bilo kao najmanja žrtva. Tako da sam tu isto pred sezonu šljake 4 nedelje, isto onako, tu sam nekad možda ostajala u Srbiji, ali sam gledala, na primjer, jedno vreme sam na Trimu, na Košutnjaku trenirala i onda sam recimo zakupim sobu u hotelu Trim i budem tu, znači trening tu, ručam normalno. Zato što napravilo se bootcamp neki kao... Da, ali jako je bitno da imaš taj neki oporavak. Mislim, jer ti to vožnja kolima s jednog kraja na drugi kraj. Ili onda, na primjer, ako imaš 2 treninga pa kao onda se ne vraćam kući pa kao sedim tu u kafiću ili nešto jedno. To nije odmor. Mislim, to ne možeš kvalitetno da treniraš. To sve kao neki si broj sati trenirao, ali to nije kvalitetno. I onda sam zato tako, uvijek sam gledala da stvarno investiram u te pripreme, jer mi je to bilo jako bitno. Uvijek sam tu vodila i kondicionih sparinga i još jednog trenera. I onako baš je bilo profesionalno i tu sam uvijek dosta novca investirala za to, jer mi je to posle značilo, mislim, za celu sezonu. Pitanje Raketaša. Hoćemo na pitanja, da. Evo. Aleksa Bogićević pita kako je bilo trenirati i igrati s Anom Ivanović i Jelenom Janković i kakav su utisak ostavili na vas. To je ubedljivo najviše lajkova ima to pitanje. Da, pa eto, mislim, ja sam delimično odgovorila kroz vaše pitanje na to. Za mene je to bio onako veliki vetar u leđa. Ja sam baš mlada ušla, tu sam prvi put se sa njima i susrela u Fed Cup reprezentaciju. One su bile tad top 10. Tako da je za to meni je to bilo ogromno iskustvo. Imala sam priliku da, osim što sam trenirala sa njima, imala sam priliku da vidim kako izgleda profesionalan rad, ozbiljnost, posvećenost i tako dalje. To je totalno bio jedan drugi nivo od onog kako sam ja. Mislim, ja sam uvijek bila posvećena, ali taj neki, mislim, gledala sam i njihove treninge sa trenerima, koliko se tu na nekim detaljima radila i tako da sam, stvarno mi je jako puno značilo, što je baš to bilo u tom nekom trenutku kada sam ja bila mlada i kada sam bila na tom nekom prelazu. A van tog Fed Kupa, jel su pomogli nekad na VTA turu, neki savjeti, neke ideje, šta god? Da, svako i trenirala sam onako, mislim, ne stalno, ali na nekim Grand Slamovima sam i na nekim tim većim turnirima sam trenirala sa njima. Mislim, naravno, svako je tu u nekom svom režimu i tako dalje, znači kada odgovara i meni njoj, mi treniramo, ali mislim da mi je najviše na tom početku značilo kada sam ja baš bila mlada i da mi je to sve bilo onako, kao samo sam se punila samopouzdanjem, kao to ono što ja hoću, to, znaš, tako da bilo je u pravom momentu i jeste mi pomoglo. To. Ježurka M kaže koliko pratite ženski tenis danas, imate li favoritkinje i koliko se igra promenila od perioda kad ste vi igrali? Pa slabije pratim, iskreno kada mi vreme to dozvoli, znači onako gledam te neke bitnije mečeve veće, jer prosto imam jako puno obaveze oko dece i oko svega ostalog. Pa ne znam, svako vreme ima, uvek je podjednako teško po meni, znači ne mogu prosto da sad merim te stvari. Mislim da onako, ne znam, možda to vreme Serene Šarapove, to mislim da onako se igrao jako dobar tenis. Ne znam kako bi to sad recimo bilo da uporedim sa Sabalenkom.
Serena i Sabalenka, ne znam, evo, da igraju jedna protiv druge, bio bi dobar meč, sigurno. Ko bi dobio? Da. Pa Serena u najboljim godinama, mislim Serena. Pa mislim. Da, mislim Serena, mislim da onako ima mnogo jaku glavu, znači baš je, osim što je kompletna, što je jaka, što ima onako izrazito, mislim da je tu malo bolja od Sabalenke. Sabalenka ima onako svoje, ova je zver. Tačno da bude 7-6. Bilo bi čupavo, ali mislim da zato je ona onako jako dugo i bila tu, mislim, bila je neprikosnovena stvarno. Pa mislim najveća tenisačka vremena. Pa, definitivno, mislim. I meni je baš drago što sam zakačila isto taj neki njen, što sam imala priliku da igram jer stvarno je jako dobro iskustvo. Tenis sad, mislim, kažem, ne znam, ne možeš to, uvek je teško, mislim, prosto da se probiješ u bilo čemu da budeš u top 10, to je uvek teško. Možda je lakše sada zato što je možda lakše naći neke sponzore i tako dalje. Ono vreme tada je bilo totalno zatvoreno tržište, pogotovo za nekog iz Srbije. Za nekog iz Srbije i dalje nije lakše. Da. Za nekog tamo iz Kine mnogo lakše, recimo. Tamo možda budeš top 300, nađeš odmah par sponzora. I to kao bespovratni novac. Mislim, to je kod njih. Ja sam imala dosta... Jesi išla u Kinu da radiš, možda da gledaš? Nisam, nije me Kina nešto mnogo privlačila. Imala sam ponuda, ali nekako Kina... Meni je generalno ta turneja, kad je u Kini bila, to mi najteže mentalno padalo. Taj mentalitet, mislim, ljudi prosto... Ne znam, bilo mi je uvek... Znaš šta oni prave tamo? Znači tamo, nama su pokazivali oni sve to prave, ali to je totalno drugi mentalitet. Za challenger, neki kompleks, znači ono bi moglo Grand Slam da se održi lagano. Znam, pa bila sam, baš sam igrala dosta turnira u Kini i znam kako to izgleda. Ali je onako jako teško tamo da se živi. Mislim, to je totalno drugi mentalitet od našeg. Meni je teško u Švajcarskoj, ja se nisam navikla, gdje kao prvo dolazim svako malo, mislim, sat i po mi je let i mislim, ja jednom mesečno sigurno dođem. Tako da, ali i nije tolika razlika u ljudima, pa mi je teško, mislim, nije ipak tvoje, nemaš taj socijalni život ni približno kao ovdje i tako da. Ja u Kini, ne znam, mislim, oni stvarno jako dobro plaćaju. To znam da je otišlo dosta, ali to bi mi bila neka, ne bi volila ni da mi dete odrasta u Kini, da bude, mislim, u njihovim tim školama. Tako, ja nemam ništa protiv, ali prosto je drugi mentalitet. A prave sve živo i ulažu u tenis i dovode najbolje trenere. Tako da kažem, ako oni generalno nemaju nikakvog talenta za tenis, generalno, ali toliko masovno, znači se tu ulaže. I samo iz svakog dela uzimaju decu najbolju i ozbiljno se radi s njima, svima sve daju za džabe. Znaš, mislim, ne možeš iz toliko velikog kvantiteta dece koja igra, ne možeš da ne napraviš, ali su netalentovani. Da, i dalje ne iskače neko, imamo nekog žena, imamo Dženk, koja je top, tad je povređena pa je pala, ali top 10 da kažeš, igrala finale Grand Slama i kod muškarca ima niko. Ti imaš dvoje ljudi u top 100, tamo negde na kraju top 100 i to je to. Pa ne možeš kad su i niski su, mislim, jako je teško, mislim. Ali koliko ulažu i koliko daju. Svima im je servis loš, nemaju visinu. Mislim, nažalost, ali nemaju tu namazano za tenis, ne znam, nema ti sve što možeš kao da ih naučiš, da imaju milion ponavljanja, kao nauče forehand, backhand i to kao roboti. Da ponavljaju, to je to, ali ti da ih nešto izađu iz tog šablona i ako i ti njima malo nešto promeni. Ja sam obožavala da igram protiv Kineza. Zašto sam majke mi nisu imali dobar servis, a uvijek su imali jedan tempo ispod mog po jačini. I onda ja sam obožavala, ja njih kad vidim u žrebu, to mi je bilo top, iskreno. Sem ako nije Lina ili tako neko. Pa Lina, ali ona je, mislim, odrasla u Americi. Da. Nekako i bila je onako i fizički i tako dalje, ali okej, i ona s obzirom kakve rezultate imala, ja sam bio dobar meč protiv nje. Nisam pobedila, ali bio dobar. Bolje Lina nego Šarapova, da. Da, definitivno bolje Lina ili bolje nego Kvitova, recimo. Ili ne znam, a dobro, ajde, Azarenka. Nju sam isto dobila na Wimbledonu, ali ne znam, bilo je mnogo gorih ovih igrača što mogu i da se slajsuju i da menjaju ritam i da spinuju i da mnogo gorih nego, mislim, Lina, meni bar. Mislim, za moj tenis, ne kažem, ali naravno toliko Kineza koji treniraju izbacit će neko ko je dobar, ali pričam generalno, svi igraju isto, znači nikog ne možeš da vidiš da nešto odstupa od tog šablona.
G večeras pita, ako dođe do pozitivnih promjena u državi, tako i u Savezu, da li bi željela da bude selektorka našim curama? Pa naravno da bi željela, što da ne, mislim. To definitivno, ja sam vezana za Srbiju i uvek mi je onako nekako žao što ne mogu više da pomognem našem tenisu. Prosto što eto tamo radim u Švajcarskoj, pomažem njima i njihovom tenisu i oni imaju neke benefite od mene, a ovde ne. I to mi naravno uvek žal. Mislim, ja bih uvek pre ovde i tako dalje. I ja ću se i najverovatnije vratiti. Mislim, to je samo pitanje. I da bude bolja situacija i da ne bude, to je neka odluka. Nisam ja otišla za stalno, ja sam otišla čisto da napravim neku promenu i da prosto eto nešto probam drugačije, da vidim, da naučim i tako dalje. I to je bio neki moj razlog odlaska, to nikad nije bilo za stalno, mislim, u mojoj glavi barem. Jasno. A ima li dosta Srba u Švajcarskoj? Ima li Srba u tenisu, u švajcarskom tenisu? Ima nas koliko hoćeš. Da. Da, iz cijele Juge, mislim, generalno ima naših jako puno i mislim, jako puno sam ih upoznala. Da, ima nas svugde. Ima nas koliko hoćeš. To se kaže. Pita Nedi Saša, sa kojim muškim i ženskim teniserom bi voljela da je igrala dubl i da li je imala neki neprijatan moment s igračicama na VTA turu? Dubl. Pa sa ženama uglavnom bi voljela da igram sa nekim ko je pozitivan na terenu, s kim mi ne bi bio pritisak da igram u smislu da možemo se smejemo, da igram opušteno, da ja igram. Znači ne bi nikad igrala s nekim dubl igračima kojima je to baš prioritet, jer meni to nikad nije bio prioritet. Nego uvek sam igrala sa prijateljicama, s drugaricama i tako dalje, gde sam mogla da odigram opušteno, da mi niko ne govori šta i kako da igram i tako dalje, nego da prosto imam tu neku slobodu. Znači s nekim kom nemam sad nešto nekog određenog. Ja sam generalno igrala dubl samo na Grand Slamovima i to na Fed Cupu kad sam morala. Znači ja sam individualac, ne uživam toliko u tim, znači već mi je dubl previše kao neki grupni sport, znači to ne bi kod mene moglo. Ja volim ono što ja sam zamislila, to tako da igram i da, tako da, miks sam igrala jednom i to je bilo onako jako zanimljivo, svakako bolje iskustvo nego dubl. Zanimljivije. Igrala sam sa Mate Pavićem. Treće kolo smo igrali. Igrala sam odlično. Stvarno mislim da sam igrala mnogo bolje nego što sam igrala ženski dubl. Ali onaj Mate Pavić ništa ne zna. Da, on nije bio tad toliko dobar. Ali jako, dobili smo neke nosioci. Sjećam se na Wimbledonu smo igrali. I to mi je bilo dobro iskustvo. Svakako njega bi možda izdvojila. On je odličan. Da. A ovo za, šta je bilo pitanje, drama sa nekim na VTA turu, si imala neku frku? Pa nešto slabo. Mislim, ja nisam bila neko ko je problematičan, ko se nešto svađa. Imala sam jednom sa ovom Vic Mayer, onako da sam izašla sa treninga. To je možda bio najveći highlight, zato što je me tako 20 puta pokrala na treningu. Mislim, da sam glupo, mislim, na treningu. Znači, igrali smo set na treningu na nekom turniru i već kad je bilo 20. put, mislim, ja sam se pokupila, izašla i to je to. Bez reči. Znači, to je bukvalno bilo, mislim, sramota, mislim, stvarno sramota. I nju onako nekako nisam nikad ni gotivila. Ali nisam generalno nikad bilo nešto problematično. Uvijek sam gledala da imam neki svoj prosto ritam, da se ne svađam ni sa kim, da prosto ne ulazim u neke probleme. Nije to ni moj karakter. Ja se ne bi osjećala lepo. Neki mir. Meni je generalno mir mi je najbitniji u životu. To bez nekih oscilacija, bez nekih ni preteranih, ne znam, neka sreća preteran i preteran da nešto idem u neku negativu, znači da držim, to mi najviše odgovara i tu se najbolje osjećam, tako da eto. Je li bio usamljen taj period na VTA turu? To se igračice često žale. Jeste imali vi neke tu društvo kad se ode na turnire? Pa ja se generalno nisam nešto mnogo družila. Nekako nikad nisam osjetila da su ta prijateljstva i da mogu da budu iskrena. Znači, prosto gledala sam da to neko društvo zadržim koje je van tenisa, da to su mi prosto bili neki to neko društvo koje iz osnovne škole koje znam ceo život.
Bila sam sa svima korektna, super, prijatna, normalna, ali neka dubinska prijateljstva ja lično nisam imala. Ali sam ja jesam osoba onako, ja volim sam sa sobom da budem. Znači, meni to je najmanje smetalo. Ja ponesem knjigu, imala sam neki svoj ritam, radim meditaciju. Znači, ja sam imala neki svoj program koji je prosto, i bila sam jako fokusirana na ono šta radim. Znači, ja kad dođem na turnir, ja sam došla na turnir, znači mene ne zanima ni da idem negde, ni da... To, na primjer, sam s tatom, njega je to nerviralo što ja kao neću nigde da idem. Kao da idem da obilazim grad. Mene to ne zanima. Mislim, ja kad dođem za posao, sam totalno u drugom nekom modu. Znači, meni je samo bitno da sam ja odmorna za trening. Znači, ja sam totalno bila u tom režimu i to mi je odgovaralo. Isto mi nisu odgovarale te neke oscilacije. Vodila sam često, odgovaralo mi da sestra ide na turnir. Mama je isto išla, znači kad god sam ja to tako nešto mogla, oni su išli na te veće turnire i tako dalje. I to mi je najviše prijalo. A ovo ovako kažem, imala sam tu poneku drugaricu, ali nikad to nije bilo nešto, neko intenzivno druženje. Sad tačno zamišljam, vi u sobi čitate knjigu, spremate se za meč, a mama i tata šalju selfie s Eiffelovog tornja, šetaju po gradu i to. Pa nije, tata je bio isto onako prilično fokusiran, znači kada pogotovo ti neki veći turniri, ali na primjer kada su išli moja mama i sestra, njih dve su skitale, znači one su dođu na meč i to je to uglavnom. Pogotovo to recimo u New York, one su obavezno išle u New York uvek kada je bio US Open, sestra išla u Australiju, mislim išli su dosta. Miami, tako te, Dubaj, veće turnire i da je njima bilo zanimljivo. Ja sam to uvek i podržavala i tako dalje. Šta znam, ali ja sam volila da budem u svom ritmu. Mislim, ja i knjigu kad sam čitala, ja nisam čitala ja izađem, recimo, ja sam voljela dugo da budem na doručku, recimo u tim hotelima, to su sve bili luks hoteli, da su ti turniri, onda ja po 2 sata doručkujem. Mislim, ja ponesem knjigu, ja pijem kafu po 45 minuta, volim da gledam u sunce. Znači, neki taj, zapisivala sam dosta sam se bavila svojim mislima i tako dalje. Plan neki, šta, kako, znači uvijek sam bila spremna. Tako da, generalno sam i sada takav tip. Znači, ja nikad nisam imala kapacitet za neka velika druženja, niti mi je to odgovaralo. Volim da imam iskrenih par prijatelja i sa njima da se viđam, ali generalno jako puno se sa sestrom družim i nas dve se svaki dan vidimo. I meni je to već i kad radiš, ti si već sa ljudima pričaš i već ja tu neki svoj kapacitet. Baterija socijalna se istroši. Tako je. Ja se već istrošim posle toga. Sad ja da ponovo s nekim idem negdje da se nalazim i viđam. Naravno da, ali ne prija mi da je to prečesto i da je to... I volim da odem u teretanu, da imam vreme za sebe, da... Znaš, pogotovo sad s decom, to vreme mi je baš limitirano da kada dobijem nekih sat i po 2 nekog slobodnog vremena, ja to gledam da iskoristim. Znaš, volim da odem na neki kurs, svašta nešto me zanima i onda evo sad idem neki kurs o investiranju, znači u milion sam tema i volim, znači najbolje su mi ta vrsta druženja da se kao okupim s ljudima koje iste stvari zanimaju pa kao ta neka vrsta priča i tako dalje, ali neko to tako ispijanje kafa, mislim, svakodnevno s nekim, ja prosto nemam vremena za to i... Sad kad nam pričaš, kada si nam objasnila kakav si mentalitet, mislim još ga i dalje, kakav si imala, sad mi još žalio što nisi uspela na nekom višem nivou, što su te povrede sprečile da... Jer taj mentalitet toliko nedostaje nekim, da ne imenujem sada, ali velikom broju perspektivnih i naših i stranih, ali pogotovo naših igrača, gdje imam osjećaj da im samo, mislim to nije samo, ali to im fali da naprave neke vanserijske uspjehe, ali jednostavno neki ljudi ne mogu i to je to. To jeste, svako ima. Mislim, žalosno je što moja prepreka nije bila neke prirode da ja kao neću, ne mogu, da sam ja sam htjela, ali sam ja vidjela da prosto moje telo ne može, znači ja sam mentalno mogla to da izguram, ali ja to fizički nisam mogla da izguram. A to je nešto što ja nisam mogla da utičem i onda prosto sam morala da se pomirim sa tim, takva mi je bila sudbina, ali ja uopšte stvarno nisam u nekom očajanju, niti mi je ikad bilo da sam ja sad bila u nekoj kao depresiji posle toga, tako dalje. Ja sam odmah okrenula neki drugi list, posvetila se nekim drugim stvarima i daleko od toga da sad ja nešto patim ili da ne znam, da ne znam sa šta ću van tenisa i da kao nemam neki plan i da nisam zadovoljna. Uopšte nije to, mislim...
slučaj kod mene. Ja uvek kažem, možda mi se možda se s nekim razlogom desilo. Ja uvek to tako gledam. Možda će nešto kasnije u životu bolje da mi dođe ili je možda baš to tad trebalo, možda sam baš tad trebala decu da dobijem ili možda bi se ovako zaludela pa bi igrala do 35. pa i jeste, mislim, prosto uvek postoji neki razlog i meni je uvek bilo bitno da ja dam sve što je do mene. Ono što nije do mene, prosto pomiriš se s tim, nastaviš i ne treba čovjek ni da nešto pati, ni da očajava, ni da... Mislim, bar ja stvarno nisam. Meni je sad život super. To je najbitnije. Pa super, stvarno sam zadovoljna. To je najbitnije. Saša 034 pita, šta mislite da na svom primu igraju mečeve Sinner protiv Federera i Nadal protiv Alcaraza, ko bi pobedio i da li se slažete da bi Novak svu četvoricu pobedio? Pa eto, to je baš to, mislim, stvarno ne znam. Ne znam, mislim, sad mogu da nagađam, da dam neka svoje mišljenje ko uopšte ne mora da bude... Ne, hipotetički skroz možemo da... Moramo da se igramo, da lupamo. Pa ja mislim da bi Federer i Nadal bili bolji od ove dvojice sada. Ja mislim, ali naravno sad ne bude kao ja favorizujem kao, ne znam, moje vreme ili ovo vreme ili apsolutno ne, to je baš onako iskreno mišljenje i... Da li bi ih Novak svu četvoricu posložio? Pa, naravno. To je jedino što znamo. Ovo ostala diskusija. Da. Ovo ima tačan odgovor. Pa jeste, ali baš je to i Novak rekao skoro kad je nekoga je pitao da li misli da Alcaraz i Sinner, da li i dalje misli da Alcaraz i Sinner igraju na većem nivou nego njih trojice i tako dalje i on kaže polako, ja to nikad nisam rekao. Ja i dalje mislim da nas trojica možemo uvijek da dobijemo njih dvojicu. Tako da pa to je ipak malo... Baš to kad pričamo o tebi i karijeri i koliko je tu različitih faktora bilo. Tako je. Znaš, mi možemo da kažemo da bi Sinner i Alcaraz na najvišem nivou mogli da pariraju ove trojice na najvišem nivou. Da li oni će moći da igraju 15 godina tenis na najvišem? Da li će moći da ostane? Da li će se neće povređivati? Da li će to je mali milion stvari. Milion faktora, tako je. I to možemo da vidimo na tvom primjeru. Mentalno posvećena. Imala si odlično prolazno vreme, da kažemo, 3 titule do 23. godine, sve super, povrede. Ko bi rekao ja to da bi ja prestala, na primjer, s 25, mislim, kako sam ja krenula. Da, ti koliko si bila posvećena i dalje si morala da prestaneš tako mlada. Nema te logike, ali onda kad sagledaš situaciju, ona ti je sve jasno. Ma svašta može da ti se desi, mislim, i zato kažem, ne možeš da prognoziraš nikome ništa na duže staze, jer taj sam ne zna šta može sve da i mentalno dođe i ovako, uđe u depresije. Ceo taj život, mislim, je težak, jako je težak, izazovan. Nije za svakoga, prosto, znaš, upadnu ljudi da ne odgovara svakome taj život usamljen i nekome odgovara više nešto drugo i onda jedno su rezultati, a drugo je ako glava to ne može da isprati. Tu se isto dosta i prekida s tenisom ili uđe se u te neke krize i to isto nije vredno toga. Ja mislim dok si onako srećan i zadovoljan i dok te to ispunjava da to treba da radiš i dok prosto nemaš te neke fizičke i mentalne prepreke. Kada nešto prosto veće od tebe, onda treba da znaš i kad treba da staneš i kad je dosta i da se povučeš. To ne znači da si ti slab, ali prosto treba da znaš, ne treba da guraš nešto i da sebe uništiš. Znači, pričam isto i u psihičkom smislu, jer mnogi to rade. Jako su dugo nesrećni, ne mogu finansijski nešto da izguraju i tako dalje. I onda uđu u taj šablon. Mislim, ti ako si nesrećan, prekini. Šta tražiš? Ti si 2 godine nesrećan. Igra one turnire ili na 15-icama. Mislim, i tu treba postoji neki rok. Ako se nešto ne savlada u nekom određenom roku, neće se ni savladati. Mislim. A ti samo je sve gore i gore. Da, to je problem tenisa koji nema u fudbalu i košarci, na primjer. Jer ti te 15-ice ti to guraš i ti se mučiš i ne zarađuješ. Jednostavno, a ti u fudbalu i košarci ti zabudeš neki ugovor. Pa možda igraš u nižoj ligi i dalje ćeš imati neki ok ugovor. Imaćeš 1000-2 evra mesečno, što je za pojam Srbije onako super da igraš u, ne znam, lupam, 2. i 3. bugarskoj ligi ili tako negde. Ti u tenisu, nemaš ti ako ne uspeš, ti si... Nemaš para za život. To je problem. I onda ti se ni ne ide na turnire, izgubiš volju, a kao ideš nešto, pa mislim... Ti si u fazonu da bi više profesionalnih, da kažem poluprofesionalnih u tom nekom
razmišljanju igrača i igračica moglo da prekida karijere ranije ako jednostavno ne ide pa ne ide. Ne kažem... Treba da budeš realan sam sa sobom. Mislim, ako ti nemaš financija, ako si 2 godine, 3 na 15-icama, ne možeš, znači nešto sam treniraš. Ne možeš da platiš trenera, ideš tamo nešto mučiš se, jedva neke turnire i odeš tamo, onda još gubiš. Onda si na sve to nesrećan. Nemaš snagu ništa tu da promeniš, znači da povučeš neki drugi potez. Znači sve isto radiš. Koji rezultat drugačije očekuješ? Znači, i onda prvo kao neki rezultati mali postoje, pa onda nema ni toga više, pa sve gore, a ti radiš sve isto potpuno. Znači, ako nećeš ništa da menjaš, mnogi žive u nekoj lažnoj nadi, kao misle krenuće, šta će da krene? Znaš ti koliko ima tamo onih juniora koji ozbiljno profesionalno treniraju, znači pregazit ćete prosto je tako. Ti ne možeš bez trenera, bez normalnih nekih uslova, znači samo možeš da padaš, ne da napreduješ nego. A onda glava ti je sve gora, jer ideš samo gubiš. Ja ne kažem da treba da prekidaš, ali treba da se zapitaš šta ćeš da radiš, ako ništa drugo. A ne kao uđeš u tu neku mašinu, to ti je onda kao normalno. Normalno ti postane da gubiš, normalno ti postane da ništa ne menjaš i kao mrzite da nešto kao drugačije uradiš. I takvih znam koliko hoćeš. I generalno si jako nesrećan. Znači idu mrtvi na treninge, nema energije, ne vidi nikakav smisao tom treningu, nema elana. Takvih ima koliko hoćeš i takvih ima na 15-icama jako puno i oni su jako onako, kažem, zato ne valja tu dugo ostati, jer za neko ko je perspektivan takvi mogu da te ubiju, da vidiš jedan nerad tamo, mislim, ode u Tunis, on ide kupa se, mislim, ja odem na turnir, nikad se nisam okupala, mislim, kakav bazen, mislim, prosto to je tako, ali to je dugi niz godina, njemu je više sve jedno. A opet troši novac i dalje ga troši, znači i dalje taj novac ide, a na sitno, mislim. Pa to je strah od nepoznatog. Oni ne znaju šta sam ja bez tenisa. Tako je. Nemaš ima ih jako puno koji prekinu pa se vrate. Zato što uđu u to, ne znam šta će. Znači ja bi znala 5000 stvari koje bi radila. Mislim, tačno znam. Ja kad sam prestala sam znala odmah, ja sam upisala fakultet, upisala na državnu psihologiju i to mi je baš bio cilj, hoću državni, hoću se spremim za prijemni, kao teško, nema veze. Mislim, ja sam imala detaljan plan, šta ću odmah da misli, da sklonim odatle, daj na nešto drugo da preusmerim i da imam sadržaj na dnevnom nivou. Imala sam jako puno interesovanja. Problem je što oni završe, onda kao, pogotovo i ti neki što su obezbeđeni finansijski, kao ne mora ništa da radi i onda ne zna šta će sa sobom. Nema interesovanja, nema prijatelje, jer vrlo često su usamljeni jer su bili na turnirima jako dugi niz godina, nema neke prijatelje u kraju gde je odrastao, nema s kim. I onda šta će kao ajde se vratim, mislim. Ovo jedino znam, kao ovde sam bar kao prepoznatljiv po nečemu i mnogi ja mislim da se baš iz toga, ne što im nešto nedostaje tenis ili što, nego što tu jedino vide smisao. Jesi završila fakultet? Pa nisam ga završila. Završila sam 2 godine i onda sam zamrzla jer tad sam se porodila odnosno već u trudnoći sam zamrzla jer sam imala mučnine i tako, nije mi se nešto. Ali mi je bio jako dobar period baš da prebrodim taj neki jer sam imala te operacije silne. To mi je mentalno isto onako me malo, da kažem, poljuljalo i bilo mi jako dobro u tom trenutku da skrenem misli sa problema. Tako da, možda završim nekad, ali za sada je to na pauzi. Posle sam otišla u Švajcarsku i eto. Ali to me zanima, mislim. Pa dobro. Ima vremena što se kaže. Da. Nije gotovo. Ako nešto ima, to je to. To uvek kažem, za školu bar nikad nije kasno. Uvek kad neko kao neće, mislim, jako je teško uskladiti tenis na vrhunskom nivou i školu, znači prosto moraš da biraš. Ali ja uvek kažem, tenis probaj, a za školu ti nikad nije kasno. Uvek možeš posle, a za ovo ti je kasno. Prosto kada praviš te neke odluke, uvek gledaš šta je nekako, za šta nema posle popravke, a za šta ima uvek nade i šanse i tako dalje. Mislim. Da. Jasno. Imamo još neko pitanje? Imamo još jedno. Kaže Mr. Johnny, sad ne znam da li je ovo botovski komentar ili ironičan, ali kaže da li mislite da se povećala gledanost tenisa u Srbiji sad kad su ATP i VTA turniri dostupni za gledanje korisnicima MTS-a i SBB-a?
Mislim, ne znam da li znaš kakva je situacija sa gledanjem tenisa. Da, znam, pa verovatno da se, mislim, ako već... Smanjilo se. Pa, zato što ne možeš da gledaš tenis ako nisi pretplaćen na Arenu tenis, koji je poseban kanal koji nemaju svi korisnici svih mreža. Ja generalno televizor slabo gledam, mislim generalno, samo te neke veće mečeve, ali to uopšte ni ne palim. Mi došli od toga da Sport klub prenosi 250-ice i VTA 125 i sve, do toga da ne gledamo neke Masters mečeve. Ne neke, nego polufinala Mastersa ne možemo da vidimo. U smislu, Arene, ovo kad je bilo prenos. Da. Kada je uzela na Arenu, Arena je bilo, ja u fazonu tenis je. Ne znam kako da uvredim, kako oni gledaju na tenis. Kao ja što gledam na crno ispod nokta, mislim. I onda, na primjer, sad moraš da, ako nisi MTS, onda moraš da doplatiš paket 500 dinara mesečno da bi dobila pristup Areni tenis i još nekom Areni premium i samo tu možeš da gledaš tenis do tog nivoa da Đokovića ne stavlja na svoje glavne kanale. Da, to sam sad čula da je bilo... Nego samo na taj specijalizovani kanal Arena tenis, ne znam, Master se pale samo na jednom terenu, 250 je ovo više polunjene prenose, eventualno ko igra neko iz Srbije, tako da dosta... Znam, ali Novak igra finale nekog turnira, ti ga sakriješ na kanal gde ljudi pišu nama dvojici gde da gledam Novaka. Znam da ima sigurno, ali ne mogu da nađem. I onda kao, a Zvezda i Partizan su ti na broju 1. To je jasna poruka, nema šta. A sigurno to nisu radili da što niko neće gledati. Ali mislim i taj fudbal se toliko favorizuje i toliko se tu ode investicija. Mislim, kada bi deo toga otišlo malo na tenis. I ne samo na tenis, ali samo deo. Ali to su nenormalne pare, a tu nema nikakvih nekih rezultata spektakularnih. Barem deo kada bi se ne samo na tenis, nego i na neke druge sportove, prosto da se njima malo taj budžet skrati, a da se ovde investira bar neki normalni uslovi da budu baš bi bilo lepo, ajde, ako ništa drugo. Sa Perom smo pričali baš, kaže, koliki je budžet Zvezde, Partizana, igraju ti stranci, igraju ti ovo i ono. Nama treba, daj kao, Zvezdi Partizanu budžet 20 i nešto miliona evra za ovu godinu, za jednu godinu. Milion, da. I to u košarci. U fudbalu, u Zvezdi, Boga pite koliki je budžet. Daj milion nama, daj nam 500.000, daj koliko je on rekao, ne znam, 200-300.000 evra da se napravi bukvalno teniski centar jedan manji ili bilo šta, neki tereni da se naprave. Jedna, koliko je to, jedna desetina, nije ni jedna desetina nekog... Nedeljna plata Džabarija Parkera. Daj nedeljnu platu Džabarija Parkera da mi imamo... Pa jest. Šta hoćeš u tenisu? Pa ali ima nekih priča uopšte da će se graditi neki centar ili ništa? Nema šuma. Mi pričamo o tome 2 godine, pošto je bila je ta priča pre 4-5 godina, ja mislim, da će, kad se gradi nacionalni stadion ovamo u Surčinu i da će teniski centar da dobije neki deo tamo i halu gde će oni moći da se pripremaju i tako dalje i tako dalje. Međutim, od kad je država ušla u otvoreni sukob sa Novakom, koji je sad u izgnanstvu iz sopstvene države, bukvalno, gde je preselio i turnir i sve, od toga nema ništa više. I niko uopšte ne pominje to kao ideju i tako dalje. Mislim, evo, Tipsarević je sad na ovim terenima na kojima je bio Novak. Da, to znam, da. Da, ali i dalje nema neke ideje o nacionalnoj akademiji, o bilo čemu da država stane iza toga, kao cilj, kao produkt, kao ideju. Da, ali na primjer možda mnogo bilo pametnije da tu da je Tipsarević da se napravio na nacionalni centar. Jel tako, to je bilo korisnije, mislim, svima. I imaš gotovu infrastrukturu. Tako je, mislim, imao si već nešto gotovo, mogo bi da se napravi neki... A to je bilo, kad je Novak to vratio je to gradu. Da. I onda je grad to, jel te šta, dao Tipsareviću, mislim. Dobro, jasno mi je sve kakva ovdje situacija, ali ja samo to kažem. Mislim, to je bila dobra prilika da već ima nešto, znači ne bi bila tolika ulaganja i tako dalje, ali dobro. Pa jeste, ali mi sve te šanse propuštamo i na kraju stvarno izgleda čekaju da neki entuzijasti, ja, on, vi, Peca Spin, dogovorimo Peca Đukić i da podignemo teren. Jel imaš 100.000 evra na zajmu? Bukvalno tako ispada. Jer to nije neka nenormalna cifra koja ne može da se skupi. Naravno da nije. Mislim, ja kažem samo da se nekim sportovima skrate budžeti i da se prebace ovde. Mislim, to je vrlo izvodljiva stvar kad bi neko hteo time da se bavi. Ali očigledno da to nikome nije u interesu, tako da... Da, to je najveći problem. To je najveći problem, da. Interes. Da. Hoćemo da privodiš ovo kraju? Smo gotovi, a? Pa mislim, 2 sata već. Dosta.
Hvala ti, Bojana, što si bila. Ništa, hvala vama što ste me pozvali, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala što si izašla Lepo smo se ispričali. Što si izašla iz ilegale da bi došla ovdje. Tu sam, mislim, ja samo onako se... Imaš privatan Da, vodim neki svoj privatan život, ali sam generalno vrlo često na toj relaciji Srbija-Švajcarska. Tako da. Nadam se da su ljubitelji tenisa i ženskog tenisa uživali u ovom razgovoru i sigurno su se mnogi obradovali što su te vidjeli opet, pošto dugo nisu. Hvala. To bi bilo to, poštovani gledalci, za 63. epizodu Reketiranja podcasta. Zapratite nas kao i uvek na Instagramu, Facebooku, TikToku, YouTubeu, Threadsu i gdje god još da nas nađete. I možete na YouTube da se pretplatite, da budete naš member, da ne dobijete apsolutno ništa, ali da nam pomognete finansijski. To će nam puno značiti. Da piše vaše ime negdje ovdje gdje je ubačeno posle na kraju. Hvala vama na početku i na kraju. I na kraju, da. I to je bilo to. Hvala što ste nas gledali i vidimo se u nekoj sljedećoj emisiji.